Teči po studenom vazduhu pre zore. Alarm! A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra, od 7 do 10. Hajde, Keri, jako se velda! Nema da prska, nema da prska. Deste. Sreća je velika. Još je starija. Još je šeher starija. Nešto pa neki ubaciš na arabskom rendu. Hoću šeher mene tebi behar šeher. Hoću stare jaran. Da im pevam sve do sahrane. Nije do saba. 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 Do saba. I dočekaš saba. Sa šeitanom. Grupa crna ruža. Crna ruža. Ja mislim da se još ni mastilno Dejtonskom sporazumu nije osušilo kad su ovi momci izbacili. Ovaj hit za čuveni mitraljezi Jukaton. Se nisu oladili. Kakvi mitraljezi? Do trenutka mitraljezima dok su oni... su svirali ove bubnjeve, ovaj kako se zove, da, ovaj drum solo je čist MG42. Kako je lik izgledao? Da, ovo je OM70AB2. Izneseš to pred ovaj... Podigli ciradu s kamiona i bubnjar lupa, mrtvi padaju pokošeni neprijatelji. Ali super mi je što je osnova za pesmu s kim si, s čim si, da li je dativ. Da li je dativ, čim si, da li je dativ. Koliko me da čemu sve, treba pesma za sve, da deca lakše zapamte kako se dobijaju padeži. Pa da, ono, treba u tu pesmu ubaciti sve padeži. Tako da se kako, dobro, crna ruža, Jukaton, ekskluzivci Jukatona. Jeste, ovo je baš direkt iz rova na stage. Ovo je buk. A ovo je momci, znači, ovo je ekipa koja je dok je pržila, u glavi svirala air gitare, kaže, Zoli, i air pojačala. Kaže Zoli, ti znaš da sam ja bio antiratno raspoložen, ali ovi momci su jednostavno, kaže to je, rat ih je oblikovao. Jeste. Ja kao roker. Ne zna on u stvari da su on misli da je to da je ta ekipa sa ove strane. Ne ulazi on toliko u poga. Ma zna Zoli. Ma zna Zoli. Zna kur moj. Misliš? Ma kakvi, nema on pojma. Sad da mu kažeš da je to ekipa od... Peti korpus. Peti korpus. Armija BiH. Armija BiH. Ovo je rekao, što ti pričaš ono? A nije zna. Bio građanski rat, on se seća. On zna ono što mu je slova rekao. Nije Zoli tako. A gde nije? Znaš ti da se Zoli skrivao brio od mobilizacije? Skrivao pod cukjem 3 mjeseca. Skrivo se u litri. Kao u Black Tromelu. U litri.
Kruškovca. Jeste, skrivao se, ali nije teo da ide u rat. On nije rekao, teo da ide u rat. Znaš ti njegovu čuvenu antiratnu pesmu? Neću da pucam na svog jarana, neću da idem u rat. To je on napisao. Jeste, znaš kakva pesma? Kaže, pitao ga ljudi, gde ste imao jarane u Bajmoku? On kaže, u Japana. Kaže on. Neću da idem, teo da kaže Japana. Neću da idem u Japana. Jara. Japana. Nije znam, P i R. A mešao je P i R, jevi ga, nema veze. Ti godine išao u Tepetahu. Da, išao te i pet stopah. Tako da grupa Crna ruža, ekskluzivci Juka Tona su nas obradovali ovog jutra. To je Juka Prazina, je li tako? To je Juka Tona. Predpostavljam da je, mislim. Merovatno. Mislim, Juka već tad miri se ljubičica od ozda u vreme kada je 96. gotov Juka. Već jeste. Ja ga je roknulo. Da, on je bio nešto... Znaš da Juka bio u fuzonu, ono kao tu bi... Onda nije taj Juka, verovatno neki drugi. Juka Tona je izdavao te sve, ono... Juka od Jusuf? Jusuf Juka Prazina. Da. Jusuf Juka Prazina. Da, ne mogu da se sjetim. Kad izađe, onako sećam se izveštaja, kad izađe iz golfa dvojke crvenog tasovog da. I onako kaže... Da vidimo ko je ovdje prava vjera, znaš, oni prije u zatvoru, godinu dana pred ratu u zatvoru primili su. Znaš, ono, pre toga ono je ono bio u fazonu ono Tito partija, onda odjednom samo je Tito partija i rege. Da, Tito partija i rege. Tito partija i rege. To je ekipa, ona što se dobro razumela onako ovi. A kako ne bre, ekipa što je izašla na izbore koalicije protiv normalnih. Naša ekipa što je sad što u Bosni izašla velika narodna koalicija protiv normalnih. Tako je, zvaće se ona, pravićemo rat da otimamo video rekordere i frižidere. Koalicija će se zvati rata mora biti, rat nema alternative. Nema rat. Nema alternative. Jer ja da radim ne umem. Da. Ja da radim ne umem, a volim da imam. Da, ovi su imali tu Rim tuti tuki, a njihovo se zvalo Turim ti kurac. Ne razumeš? Da, i ono kao i biće rata. Oni su bili super. I biće rata, da. Ali kad se sjetim stvarno, to meni je bilo potpuno vjerojatno. Meni je kako ljudi to zaboravili. Ne, jezivo. Kad mi kažeš kao, znate da je kao pre rata bila koalicija svih nacionalista protiv normalnih? Da. Šta da pričaš? Znate koliko su se oni trudili da naprave taj rat, jebote, koji je to bilo ono, to je ozbiljan desetogodišnji rad bio. Ozbiljan desetogodišnji trud. Ja sam pogotovo za Bosnu. Za Bosnu je meni to ona pogotovo... mislim da u Bosna se najdužila. Za Bosnu je pogotovo nevjerojatno koliko su ta govna, koliko su oni tako kvalitetno rovarili, tako dobro da svaki jebeni dobronameran i onako miroljubiv i taj ono progresivan čovjek nije verovao da je to moguće. Ne, ne. Znaš, kad se to desi... Ne, prvo nije verovao, da, on je prvo nije verovao da je moguće. Kao, ma ne, ma nema, to su neki budale. Ko će pucati, da, u Sarajevo. Ma kao, ma ne, to su neki, ma ima, to kao postoji, to su neki budale. I onda meni su... Ajte, budala spucala iz brda, jevika. Ali ne, meni je super kad ih, znaš, meni je dobro što kad ono kad im kažeš opet, tako, ej, kao našu brate, pažnje, oba, ma to su bre, buda. Čekaj, jebote, taj naučite nešto u pičku materinu iz istorije. Ne, mogu da naučite. Ako vidite da su ono budale... Jevika, da li kad prođe 30 godine zaborave svi ljudi sve, razumeš, idemo iz početka. To je jako strašno. Ma ne, ma to su neki, na budale obratite pažnju. Znači, prvo na budale obratite pažnju. Ovaj, a vidi poruka, vidi, kaže Crna, kaže vidi, malo da steli su da rat potrebaš malo. Nije. Ne. Ovi su bili, ovi nisu, su ovi bre, kako ovi su svojim. Ovi su ti bili u Sarajevu 4 godine. Da, ma. Ovaj Jaran je istog nivoa iritantnosti kao i Gari. Kakva pesma za jahrane, sahrane. Jaran kao Gari, pa da. Zoli dosta nije, utjecao, Zoli nije, dosta nije, nije isto, sad ću objasniti zašto nije isto. Jaran je, moji jarani su nešto ono, a moji gari je više ono, izvini kad se nekome obraćaš, jebi ga, razumeš? Zar ne? Nema gari tradiciju kao jaran, jebi. Pa da, i nije ono, s jaranima gari izlaziš, a gari je, izvini, drugar, mislim. Gari može biti, da. Pa dobro, i oni imaš, možete da kažeš, bilo koje te... E, jarane, i oni kažu, jebi ga neko penjon. Socijalizam... Gari i jaran u stvari isto, da, upravo. Socijalizam je sa tim, druže, da. To Gari Jaran Lega. Pa ne, nego ti kažeš socijalizam se tim druže, tim ono kao nametanjem bliskosti, razumeš, da ti ono kao ljudima koji ti nisu drugovi, kažeš druže, da ono da i svi ostali oblici reči druže postanu onako, kako kažem, znaš, da nekad se koristi suprotno, tipa ono kao, e pa druže, izvini, ja misliš na nekog koga nikad ne bi smatrao drugom. Da. Ili kao, vidio sam nekog kretena, gledam se, druže, mislim se, znaš, e Gari, onog, došli da mu kažem, e Gari, a u stvari misliš na nekog ko ti sve suprotno od druga. Da, nekako meni Jaran bilo bliskije nego Gari, ali u suštini jeste isto. Pa kaže, Zoli dosta uticao na mene, ali ne njegovom muzikom, nego da počnem da kopam po kasetama i sad sam ovisnik o dobrim bendovima koje niko ne sluša. Gari, to je odlično. Gari postaje Jaran posle litre rakije. Može i tako se. Ne,
sve postaje jaran posle litre rakije. Mm. Pa onda kaže, alo Jarane, to ti se uvodu pičvajz. Da, alo da, da. Jarane, pa sve je to. Da, da, da. Da. Uvodu pičvajz. Ove, pa ja gari dođi imamo, mislim. 10 kilometara jutro, sada 15 mantija sa mesom i jogurt, jer u životu važno imati balans između mučenja i zadovoljstva. Balans između mantija. Kako jebote. Popite teški, balans između mantija. 10 kilometara krti. Svaka čast. Isusov. Ove, kaže ovako, Kruten Morgan, lepe vesti, Subotici, doktor Nele Karlić je osiromašen i uredim otkazali koncert u Subotici. Još držimo JK i Pardež ustima, precenili su naš kapacitet za koprofagiju. Eto, lepo. Lepo, još neki lepe. Pa onda kaže ovako, o, ju, kakav dobar, bespotreban solo na bubnjivima. Ja sam i Sarajevo, ali me danas po prvi put stidi da to kažem, bokeljski pivar. kaže, ovaj, sin se gleda Seinfeld iz 92. season 3, episode 16, imao je vučan džemper u farmerke. I to baš onako dizelaški uvučan. Imao on to često. Zoli i zeš mi krmelje iz dupeta. Ako može, čestika za rođus u mom klincu Ogiju, 14. rođus. Slušam Jeta, ali ima prsluk s prišivačima, svira džitru iz ovoga u školi, pederi sektaš, a njega boli kurac. To, care, Ogi, ljubim Ogi, tu gitaru. Legendo. Ogi legendo, Ogi, samo nastavi, legendo, cepaj džitru. Ljubite čika mlađi, čika dale. Tako je, tako je. Da nam porastiš u prag metalca. Dan, danas je 19. Velikog metalca. 19. september. Ove... Srećen rođus, Ogi. Pa dobijemo ovde gomilo dobrih ovaj, videa za ear bleeding. Mm-hmm. Pa što smo mi prošle godine, prošle četvrtak slušali onog Daka sa ćerkom, da to nam je navrat nam nismo, da, nismo da, planirali, da, da. Ali nam je izlekao za otpraštaj, ne, zato se za nedelju danas je nakupilo baš kvalitetnog džubrta raznih provenijencija, što se kaže. Ovi, mladene, kaži mi kako si ustao jutro? Vidim da sam slao fazon u 5.17. Ja sam legao značajno ranije, ovi, pa sam se onda malo još dospavljivao. Ovi, ja sam zatrkao već negde oko pola 11, što meni uopšte nije običaj, a ugljeno će da to mnogo bolje. Čovjek se osjeća mnogo bolje kad legne ranije. To je nevjerovatno važna stvar, ali to ja mogu, ja to retko uspijem, možda jednomesečno da mi se zalomi, ali pomogao mi je Fervex, jer njega sam spucao i zato mi se prispavalo. Polestan si, učin, mnogo ljudi rekla da osjeća simptome. Pa, uvatilo me nešto. Od hladnoće koje se uvukla u stanove, a potom i u koske. Pospičio sam se, ono, i klinci verovatno donijeli. Spidu, ja sad kapiram da ću da crknem za vikend, ali dobro ja... Klinci su donijeli nešto iz škole i onda su to dok se to razmenima, pa dok spuca, ali dobro, sve to ok, nije to, to što si pregurava na nogama, to je sve u redu, preguram. Kako si ti? Ja, to ću mi pričati u sledećem. Ja jutro se probudim i mislim se, Bože, zašto ja ne osjećam glad? Šta je? Pa zbog ozempičeš. Šta radi oz, majko, mila? Je. Ja sam ti ponudio ovaj pola ovog hoficuki, ja, a ti ništa. Ne osjećam potrebu, mislim. E, to je lijepo. No, pa di je lijepo, evo te malo tu virdo. Nisam Kenio od ponedeljka, evo te. Oh, jeba. To mi se u životu nije desilo. Stvarno. Majke mi, ne znam šta mi ne mogu... A nisam nadut, nisam samo hoću da umrem. Nego, ono, muškašičicom da ti izvedem. Ne znam gde sad to, gde je nestao sva ta hrana koju nisam ni uneo. Stvarno, nemam pojma. Ne znam u čemu je fora, ali eto, kažem ti, toliko si nekako... Ali ti si neko usiru u krevet tokom noći. A pa imam, vidim se s jednom Amerikankom. Ovaj, ne, ako Amber si neko zove, drugi usere... Amber se zove, ovo, ovaj, vidim se s njom ponadno. Ako ti se neko usere tokom noći u krevet, možda si ti, ne znam, razmisli. Ali kako mi je smešno što mi svako već treći jutro mi dolazi mačor bađa i uđe unutra, samo kako badah. Ali ima zvonce? Ne, nije taj, to je mali, to je peti mačor. A ujebote. Znači, popne mi se na krevet i... zahteva, koliko sati? Al zahteva. Kad je ustaje? Znači to je nešto neverovatno. Jebe, čuje on tvoj. Možda alarm čuje. Alarm čuje onda to. Možda čuje alarm i stiže. Inače sluša alarm i Patreon je. Da, redovni Patreon da te može da magnjavi. Ove Greg gleda se svoje fotelje i misli se, jebo mamu, na šta ovo liči, imali ovaj čovjek kraj svog budžeta za mačke. On. Jevo, koliko spucaš dnevno za mačke? A, neka žive bile. Nema veze, pitam ovog drugog, samo ono čisto. Dajmo ovog drugog. Jednog studenta narkomana izvesti na put. Bukvalno. Dok ovom, dok bađi dajem da jede, ovaj drug zvonko se zabije, samo dupe viriš džaka s hranom. A uđe u džak hrane? On jede direkt iz džaka, boli kurac. On traži da jede, a zvonko se popne, samo vidi dupe sa repom i jede. Onak. I hrošta. Samo ga vidiš, a džak onako se vijen. A je hrošt hrana, da. Vidiš mači dupe, viri iz džaka s hranom i čuješ kako se kako se lisica i mačka fajtaju oko mačije hrane. Pali samo jež koji joj najviše voli mačiju hranu. A ušto voli. Koliko jež voli mačiju hranu, obožava. Jebi ga da neće voleti, jebi te kad jede gliste, razumeš, ono, mu je...
jer gliste i kukce, sve što može da ujede, pojede i puževe, mislim, sve što, on je svašta jed. Ali ta hrana čak I meni ponekad dobro zamiriše, moram priznati. Ne znam, kako tebi? Kaže, od ponedeljka nema duži pesama, zato je to dale. Sada su kratke pesme bile od ponedeljka. Kaže, ove, au, kaže, ja jednom dnevno, nekad je više, I ja isto, ja bukvalno, pre Ozempiku sam bio maneken vredovnog pražnjenja crijeva a, I meho, a sada sam anti-meho. Anti-meho. Sada sam postao anti-meho, sad sam full of shit. I'm so full of shit da je to potpuno neverovatno. Ovaj kaže ovako, Daško, ja to ne mogu sve upamtiti. Ja ću kartonu pisati da sve ću umra. Kaže, popij jedan fitness čaj I spremi raptan da kontriraš. Kakav fitness čaj? Znači, MG mi vela litra. Ne može MG mi vela, ti mene ne slušaš. Pa nego... MG kurac mi vela, tu nema ništa. Ne, donat MG, izvinjam se, lupio se. Donat MG. A gari, da si dom, da si pio donat. A jebate zelena donat MG, nis, neće. Vela. Neće, neće, pa neće. Jebem li ga nešto, nije u redu. Jebem li ga, ne znam. Želim da vam prosledim jedan info. Sad svi smo se ga umuknuli. Od sutra počinje hakerska konvencija na sajmu. A, tamo da je gore na spratu, gde možete igrati stare igrice. Ljubim vas, vaša slušalica Nada. A to je ona njihova... Tamo gde smo bili, bio sam ja prošle godine. To je događaj koji najavljuju tako da niko ne dođe. Evo, sad će, možda će neko sad će I doći. Da. Eto, znači, od sutra petak, sekte. Gore na prvom spratu master centra. Da, da bi dobro imati starih računara, jako je lepo. Ja sam bio prošle godine. Bukvalno, da. Dobro jutro. Ćao. Šta ide? Slušamo Suede, može? Može, od početka voj. Naravno. Au, bok te, sok od celera mi se ovdje predlaže. Kakve su ovo morbidne ideje? Ono? Da. Sok od celera. Pa da, imam užasan sok od celera. Da, imam I treba celera. Daško da ga popiješ, da se I sereš. Sok od celera, mislim, ja ne znam, sad to zamislim. Mm-hmm. Zamislim, nešto mi jednako se... sad sam se... Jeste, jeste. O, još su naše bake rekle pite da je to su kocakle broza mi ako potre ova kriza eto I mene ujutru s bađom I zvonkom da mi viri dupe iz džaka s hrane kod Daška, pa morate prvo mu početiti poruku nije problem, mogu da se iskinjemo sa tebe, kaže Vlaški mag nije problem, ljudi smo ajde, nećemo dopustiti da ovaj kako se zove, šta je kriza u IT sektoru a u jebote baš je a pazi To je jedna od onih stvari koju smo govorili oholim ljudima, ne mislim sad na Vlaškog maga, nego na ovim što su bili oholi u IT sektoru. Kao bilo kao pa ljudi, to je mehur koji će pući, koji će I ostali. Ono. Ne. Naručivali su hranu I išli u tostere I paveraje. A mi smo I govorili jeste, nemojte. A naručivanje hrane je luksuz u pičku materi. Pa, no, no, kad u svetu hleba, kad uzmeš supu I hleb, to je Ima naručivanje hrane I ima naručivanje hrane. Ma, nemoj, Molim da se pravi razlika. Nemoj. IT sektor je, zna se šta je IT sektorsko naručivanje hrane. To je kad u kući ima po 16 kartona pice. Znaš kako, kad antisocijalni ljudi, ljudi otkriju antisocijalno ponašanje, pa dižu cijenu svemu. Dale, 2,5 soma evra ne menja mesečno, menja život, ali ga ne pravi. Menja. A ne pravi ga... Mađe, većina tih ljudi došla baš iz ono, došlo iz 300 evra, došlo iz ništa evra mesečno. A do... Nema kontinuiteta. Skorojević. E, jebi ga sad. Jebi ga. Skorojević su ti koji ujebu ekonomiju za sve. Znam, ali njih, nisu oni Skorojevići, nego njih iznajemljuju drugim jebote IT firmama. IT sektor je primer Skorojevića za rečnik. IT sektor je primer Skorojevića za rečnik. Ako postoji, ne znam šta bi mogo... Šta bi stavio od ono kao bolji primjer toga da ono... A dobro, ima tamo I nerdova, jako puno koji se može na... Jako puno, ima 10%. Pa... Daj bi čovječ, pa objasnio si ti hipota, naš IT sektor I outsourcerski raj... Pa samo outsourcerski raj, pa zato je moro... Pa da, ali pa u zemlji koji... Pa zato je jebi ga. U zemlji u kojoj nema ništa, ono, kako ti kažem, kao... Svaka firma koja je uspela da napravi jednu veliku igricu I da tu igricu tera I posle da, toga, kad, naravno, ali, više nije ali, uspela kao, postigne taj, da, ali, kad se govorilo, taj momen, momentum. Da, ali kad se govorilo kao nemojte tako oholo, što bi rekao Đorđe Balašević, pa zašto da se baci, pa ostavite nešto iza nas. E, oni nisu I sad je mi jehur puko I jebi ga ono. Pa nije puko, baš puko, tako je. Puko je. A Novi Sad, prestonica IT sektora, će sada da bude prestonica Đoke Moga, razumiješ? Nije mi drago zbog toga, to je jezivo, to nije dobro, ali ono kao... Ali jebi ga naš day, had it coming, što bi rekao Leslie Nielsen. Had it coming I dalje imaš ono velike firme koje, ok, nema toliko zapošljavanja, ali zapošljavaju... Nabavi negde pokvarenih mušlji. pokvarene mušlje I dagnje. Nabavi negde pokvarene, nabavi negde isteklih škampi, pa pojedi, znaš kako će... Treba se razboli, on treba da kakine da se razboli. Ja bih samo da se iskakim, ne da umrem. Panlaks u bilo kojoj apoteciji. Popiješ uveče I sutra, iskenjaš I sarmu od nove godine, kaže Nenad iz Sremske Mitrovice.
Pomažemo vašem, pomažete svom omiljenom voditelju da mu bude lakše. Što najgore, ja ne osjećam nikakve tegobe, to je najluđe. To je najluđe što ja kao nisam poznao kao teško mi je. Nisam kao teško mi je, nisam kao nisam Kenjo, čudno mi je. Sporio sam metabolizam, srce mu kuca 14 puta u minuti. Sav se ukornjačio. Sad će doći, ovaj, kako se zove, teoretičar revolucije da na osnovu njega razvije teoriju evolucije. Vidite ga kako je spor. Lagano vadi glavu iz svog oklopa. Sav je izevoluirao. Dobre, kaže, ovaj, kad se setim jednog busa iz Beča za Novi Sad, kaže, ovaj lik na mikrofonu, kao imamo već, ali vas molim da ne koristite, da ga koristite samo za malu nuždu. Jo, ja se to stalno kažu. Da. Jo, ja sam išao mnogo više puta nego što sam želeo ovaj, bus iz Beča uglavnom. Aha. Znači, moja glamurna za putovanje je bila kao imam za avion tamo, a onda mi uvale nešto da nosim nazad. Pa ne može na avion, razumeš? To je problem kada im kad si iz porodice poput moje, razumeš kao. Vrati se busom da mi doneseš nešto. Treba majci nova šivaća mašina. Naravno, s kosilicom. Treba majci. I onda, znači, onda bude, vrati se nešto. I onda ide tako. Imamo WC, radi, nemojte, molim vas da ga ne koristite za veliku nuždu. I uvijek ima neko ko to nije baš čuo. Neki. Pa nije taj nije čovjek. Deda iskušat kola. Nego ga priteralo čoveka. Čekaj, samo da čujem kraj ove priče. Nije prošlo bukvalo ni 10 minuta, uzimam mikrofon i opet, pa dobro, ko se isro, molim vas. Ja nisam, ja ne mogu. Kaže ovako, kaže, ste vidjeli Dinamo Zagreb protiv Bajerna? 9-2 za Bajern, koji je bio vaterpolo, ne futbol, kako mi smiješno, ja sad uživo molim. Ko je igrao? Bajern protiv Dinamo u nekom tamo nekom ranom ovaj, stadijumu nekog evropskog kupa, ne znam koga da li Lige, ne znam šta je, možda Liga šampiona, ne znam koje to, nešto, susreli su se negde, bilo je 9-2 za Bajern. Kako više izlaziš na teren posle 7. gola? Kaže, aj prekidaj ovo, ja ne mogu više, ono, kao, pretovaren sam. Jevo, mam. Ali ovi su dva uterali, mislim, nije baš. Pa jebe, kada daš 9 golova, onda malo odbrana malo popusti. Torcida, naravno, prvo napravila grbo Dinamo, ali ono da okrenu napak, izgleda kao 9. Znaš kako dobro izgleda, kako genešno dobra grafička intervencija. Dobro trpanje. Pa onda kao B90, 2 kao B, pa onaj znak, pa 9 Dinamo, a 2 Bayern. Znaš kao reši rebus. Jako, 9, 2. Sveća se ono čuvenog Coca-Cola se puni u Zemunu, a Partizan u Zagrebu, je li tako? Tam bilo 5-0. A, da, tad je tu, da. 5-0 ih ono odrali jebat. Da, 9-2 je nezamisliju, mi nezamisliju. Kažem, moj kjer retos, kada niko ne gleda, zabode se počljivu i zoba otpale plodove. Ali zakon toga sledi eksplozivni, ovaj, kako se zove, proliv, pokušaj možda pomogne. Kako ne, šljiva radi. Ovde vaša kako. Jedina slušalica iz Ribarske banje koja je danas puni 36 godina. S obzirom da uskoro postavljam parket u stanu, može li Miće parketar da dodali neku životnu mudru sa mnom povodom rođenja? Povodom rođenja, da. Ništa, samo nemoj kokat parket, sačekaj da se osuši. Nemoj postavljati merdevine da se ne osuši, da ga ne bi skokala. Stavi krpu ispod merdevina. Krpu ispod merdevina, uživaju u svom 36. rođenju, to su najlepše godine. Ovej, kome peđe eksplodira? To je riba iz banje, čoveč. To je naša riba iz banje. Mi imamo ribu u banji. No je život banja, kako je dobro. Tako je dobro. Kako živeti u banji? Gde vidite kad vam je teško? Gde vidite kad sjebate zdravlje? Pa kad sjebate zdravlje, idu u Novi Sad. Šalju. Idu u Novi Sad. Deci u banji kažu, trebalo bi da ideš u banju. I posle 15 dana u banji. Gde? Ja sam već u banji. To me živo zanima. Pa znam, tamo su svi zdravi. Da, i ostalo pitanje. Kako li u Indiji zovu indijski orah? I ostalo pitanje. Da li u Poljskoj svaki već je poljski? Kome page eksplodira taj walkie-talkie dugo? Svi da bilo vrati. Ovi su, znači, nakrće. Ovi, znači, ja mislim da ovi s Hezbolaha ne smiju mikser da uključe danas. Ono, šta je ono bilo? Kako mikser, bre, jebote. Ovi su, ne pale radio. Ono, ali ovi kao su... Ne smiju da zapale vatru. Na sahranama, ne smiju da zapale vatru. Na sahranama ovih likova koji su nastradili u pejđerima su ovi... Isto digli u vazduh. Vokitokisali, pa su im i vokitokije digli u vazduh. Ovi, mislim, nešto ono... Koliko to hiljadu potezu napred razmišlja? Gde su ovi to smislili, jebote, da tako odrade, ono? A meni je vjerojatno... I Voki Toki jesu digli ili su ih... Da su njima digli ili su ih gađali na osnovu signala? Nisu ih gađali. Nisu ih gađali, eksplozirali ih Toki, Voki nije bilo kao ničega. Znači, na sahrani jednog od tih terorista Hezbolaha koji je stradao od pejđera, je stradalo još likova jer su im Voki Toki kojima su one, pošto to jebi ga ono strogo... Da. Mislim, Hezbolah i Hamas su ti ono... Naš pogotovo Hezbolah je baš ono teroristi mog detinjstva, jebote. To je najstariji koji su, ja mislim, aktivni, jebote, ono.
oni su baš ono old school, jebote. To je baš ono negde, ono, kad čujem ono kao da su, opet nisu bili dugo aktivni u ovom smislu, da ono nešto kao, znaš, oni su ti se etablirali u Libanu kao neka vrsta ono vojske, razumiješ. Mm. Hezbollah je verovatno naj, od kad su tamilski tigrovi, jel, ugašeni, ono, akcijom ovaj, šrilankanske vojske, ovaj, Hezbollah je valjda teroristička organizacija sa koja najviše podsjeća na pravu vojsku. Znači oni imaju avijaciju, imaju artiljeriju, imaju ono, mornaricu. A gde su oni, gde su u Libanu? Ali to ti je iranska proksi teroristička grupa. Mm. To je šiitska džihadistička organizacija, koja je sad, upazi, ono kao, pošto ono kao, jedan od najkrvavijih unutar religijskih sukoba ti je unutar islamski sukob, znači sektarski sukob između šita i sunita. I kao Hezbollah je bio jedan od tih, ono, kako ti kažem, jedan od naj... ljudi koji pobio najviše muslimana na svetu je Hezbollah, ovih pogrešnih muslimana za njih. I onda kao, ovaj, sad imaš situaciju u kojoj sad je situacija takva da, pazi, Hezbollah, ti recimo njihovi neprijatelji su ti islamska država, Al-Qaida je neprijatelj Hezbollaha, to su bili ono kao ratovi kojima su na hiljade ljudi stradali. A sad su onih saveznici sa Hamasom, a sve, mislim, finansira Iran. Da, mislim, da. Ali to je ono kao, mislim, Hezbollah znači partija Božja stranka, Party of God. Mm-hmm. I oni su ti ono kao, znaš, ono, u vreme kada znači, su zadržali neku teritoriju... Znači, podigli su vazduh preko pagera, su pobili ove. Da, a sad se ispituje kao kako su, mislim, negde, Mossad se ubacio negde u liniju nabavke. 100%. Prvo, ovi su odustali, pre dve godine su odustali od smartfonova, jer kao u fazonu, ono, prate ih, ne možeš ništa. I onda kao prećemo na ono, dva koraka nazad, ne čak ni na ove obične telefone, nego na pager, na beeper. I kao nabavili ste neke, ove, a sad sve fore, pošto to kao, jel, ono, ja ne znam da li gde u svetu još ono... Oni su u nabavku... Možda još samo ono američki doktori u serijama koriste pager, ne znam da sam... Pa da koristi serijama iz 95. Da, ne znam. Ne znam gde su to nabavljali, uglavnom Mossad je saznao da nabavljaju i ubacio im se u lanac snabdevanja i Tvikova ih u svaki ubacio neki Semtex, ono, najveći C4. Ono, neki, mislim da je Semtex jači od C4, da, ono, da ga treba manje za veću eksploziju. Neki ono najjači kojima da tipa 20 grama te prepolovi, ono razumeš, ono. Yeah. I onda su to stavljali u ove i samo ih aktivirali u istom danu, ne znam ja koliko, ono razumeš. I se najluđe od svega što kad svoje misli da je to i onda držate njihove mm. našte kao šehidske sahrane koje su ono. E onda na to je ovi još jednom roknu voki toki ovih Hezbollahovih ljudi koji su bili security na sahrani. Ono. To ono kao jebo mamo, ono kao, mislim, koliko oni napred i daleko idu, ono, to mi je ono nevoj. Da. Sad kad odu u kuću dignu im džezve za kafu u vazduh. Da, nemoj da neko cimo daška na pager, ono. Da. Kaže, stavili su eksplozivu solarne panele. Pa onda kaže, poslala sam ti u DM pravi sok od šljive tamo gde su vitamini, a od jedne čaše lavina. Kaže, kad je Edison imao problem sa konstipacijom, Tesla mu je napravio ploču na kojoj stani i ona vibrira kao popizdala. He shaking the shit out of him. Da, znaš što je dobro za kenjanje? Šta? Dođi na trambolinu kod mene. E, može. Znači, klinci posle 15 minuta... Ne, na gruću minuta... se soka od celera i skačem. O, brate, ako se na gruću soka od celera i skočem, eksplodirat ćeš. Sraćeš po trambolini. Biće, kako se zove, stavili... Znači, Feđe i Anton, kad se popnu na trambolinu za 15 minuta jedan i drugi idu u WC. Znači mora jedno znači govno izlazi od sila gravitacije i na skakanje. Kaže, aj ti meni pogodio dakle stiže Patreon. Aj ti crkne, a ko je sledeći? Ko je umeo da nađe i poveže Patreon sa svojim računom? Sigurno nisu poslastičarke. Ju, kakav vic. Guzi Saša Matić Mariju Šerifović jedan trenutku u pizdi i kaže Marija, a da ti ipak staviš kesu na glavu. Grozan, ali odajem pošast. Kaže, ako manje jedeš obilom ili unosiš manje ugljenih hidrata nego inače, onda ne moraš da očekuješ da budeš redovan kenjiša. Kenjiša. Ja, jedan odvratan vid za tebe kasnije, nije za program. A, gori od ovoga, ne mogu da vedem. Kakav užas. Kaže, Lizrel pobio neki hipstere koji su kupovali pejđere. Ću sam misli to. Mi smo samo teli, ma bolan, mi se šali, gotovo. Nego, mladine, kako si pravio jučerašnji lep dan? Juče bio baš lep dan, jebate. Jako je bio lep dan. Konačno. Jako je bio lep dan. Pa ništa, ono bio je jedan onako kvalitetan dan proveden u igranju različitih društvenih igara. Cipali smo Snakes and Ladders, pošto nam je
ovaj Anton Bolešljiv, pa smo voštili to, igrali smo, ima dobro neku crvenka, pošto kako je dobra igrica, to je isto jako, jako zanimljivo, treba da postaviš, to je da neki, da su to Belgijanci, ali napravi, imaš ono različite ovaj, putanje kojim, a samo na jedan način crvenka pa može da stigne do kuće kad se rasporedi na određen način šuma, kuća, sve što imaš, ti imaš jednu oko tablu i onda mora mora nelogički, mora da razmišlja kako da postavi puteve da bi ona uspela da stigne do kuće. I super je igrica. To naša igra ili strana? Nije, to belgijska, dobili smo iz Belgije. Da, da, interesantno je, super izgleda, mislim, super izgleda i u 3D, onako dobro je napravljena. Ove, ima nekoliko taj tih varijanti, mislim da ima i tri praseta, mi smo dobili ovu. Tako da sam to cepao, malo čituckao svakakvih zanimljivih stvari. Ja sam... slušao opet koral ploču do iznemoglosti, sad ovog puta broj dva ploču i nju vrteo, znači lijevo, desno, kao slušam. Vučić palačinke, tako sam je prevrtao. I bio je lep dan, stvarno, malo smo bili na polju i tako. Ja kao popizdeo slušam ovaj poslednji album Fratelli za koji mi je skroz promak. Znaš kad nešto izašlo u koroni, jebem ti živote, 20, 20, 21, ono The Lost Years. Godine koje su pojeli skakac. Godine koje su pojeli, znači ono, to je nevjerovatno kakav album izašao. Ja sam bio ubeđen njima, ono iz 2017. mi je to poslednji, kao kao nema i onda naravno hvala Bogu na Spotify i algoritmima i vidim nešto kao Fratelli, ja kao kliknem. A u stvari to je bilo kad smo se vraćali sa more sad, pa je onaj YouTube Music na random, onaj recommendations preporučio tu. I onda vidim da to album iz 2021. koji mi je naravno ono, u izmaglici i loših godina promakao. Jebote, kakva ploča. To je mi možda najbolji album. Nije najbolji, neko stavljeno music, ali... Ova je kao kod Envy Velvet Club, ne pravi, onda to ne, oni su super izraz sa Wikipedia, barok pop. Mm-hmm. Znači, kao neki Roxy Music koji se pomešao sa... Ju, kako je dobro, jebate, kako svaka pesma je preskupa, ono. Svaka, a taj John Fratelli nije normalan kako je dobro. I to slušam, već ono, pičku, ja. ne mogu da prestanem da slušam. Ne mogu da prestanem da slušam kako budala. A juče smo štampali, bili pala surova štampačina, bili NCA na hopu. A bili ste na hopu gore da štampali? Malo štampali. Šta ste pravili? Ali jebate, ovaj neki plotku, nabavio sam neku boju, ovaj zadnji kuruš sam mešao, tamo sam dobio neku lepu ciglu crvenu, znaš, pa sam ono... Biznis. A što sam ovaj, radio za ovaj, kako se zove, za rođena Vespa kluba, pravio na moju. Bravo! Za rođenu Maja, pa kupio... Koliko im naplaćaš, Maja? Koliko su skupe ove... Koliko ih odereš? Koliko su skupe majice. Sada treba neka veštačka majica u nestašica u gradu. Veštački stvore da bi valjda rasprodali lagere, pa ne možeš naći, znaš, ono kao ćeš... Koliko su jeftini majice? A ti ih prati, najskuplji u životu sam zaplatio majicu. Ono, pa majice koje znači plaćam 290 dinara, su sad bile 670. A, u pičku majicu. Znači, nema, treba... To zato što je za Vespatore. Pa zato što nije, bre, nego zato što je bilo, ovaj, nemaš, ono, hoćeš na primjer, nabaviš, ima boja, nema veličina. Ima, a možda se naći za 200, veličina, a dobra, ali ima za 290. Ima, recimo, ako ti treba baš lepa svetlo-zelena ili, ovaj, kako se zove, ima, recimo, svetlo-zelenih 3 komada M, pa ako ti treba da još više, možeš uzeti ljubičaste, lila ljubičaste XXXL i ako ti još treba dve, ima dve crne S i tako, mislim, naš taj govnar luk je u pitanju. Ako hoćeš da nabiš iste vrste, iste boje, iste, on radi onda vrste, onda je toliko. Baš samo imam slučaj tih, to su neke organic, jebo im ja mater, onda stvarno su lepe i što je najgore, svaka ima, da bi opravdali cenu, svako onako ima lepu, znaš, onako malom ziheradnom prikačenu onu na trona onu etiketicu, pa sve onako što od ovih običnih majica nikad nemaš. Nije nešto što uradili, skidaju ove etiketu i onda napravi novu etiketu, zalepe ono, i znači, podignu cenu, bez obrazloga. Ali baš teški bez obrazloga, nikad u životu skupnije se pa dobro, mali tiraž, pa se moglo. Ali ovaj sad vam sad za vikend. Pa za vikend da jo morali smo da zatvaraju lokale danas ove sve blizu obale. Zato što ove čardi, ove ostale sve mora da se ove dobili su preporuku, a neki i naređenje. Kreće poplava, jel? Pa biće, mislim, ja kontrat će kamenjer sigurno biti poplavljen, biće ovo sad kad stigne, mislim, u Budimpešti stiglo do stepeništa parlamenta, bo, da je se vidio. Nema keja, nema ničega, ono je po tramvajske pruge tamo, kod, na Beogradskom keju. Toliko se izlije. U Pešti. Ove, izlije se do stepeništa parlamenta Dunav, znači ono, najveća poplava u Pešti od, kad je bilo on 2004. Vizde bilo tako. Ono što je stigla, to nama stiže, ja mislim, njihov vrhunac stalo se će biti valjda sutra uveče. Mm-hmm. A nama će to stići utorak, ali već kod nas Dunav već je ono stigo do, imaš jedno 5 metara peska na štrandu, znači stigo je dotle. Aha. I biće, mislim da će kod nas isto onaj ravnati deo štranda biti pod vodom, ali
neće biti, ne mislim, ako budu oni kako se zovu, sad se koriste ti svi kad krene, ono, juče sam baš pričao, pošto jedan se radi ovde u vodama, vodam Dunav, ti se Dunav, pa je pričao kako se otvaraju ti sporedni kanali za puštanje. To bi trebalo kao sad da je dobro, više su da ih provere tamo, trebalo bi da to radi, onda bi trebalo da kao ono malo odrelifuje, mm-hmm. ono kao te pa dobro, uvek je tu Obrenovac da se žrtvoje, tako Beograd bude ugrožen. Pa uvek je tu Bačka Palanka, da, mislim, ja, ali jeste u slučaju da kad sve ode u kurac, onda se žrtvuju manji gradovi da veliki ne bi, mislim, to je divna doktrina, ali do toga neće doći ovaj put, ali onog čega se treba plašiti su tu pritoke. Pritoke, da. Ono, nemaju, ono. Ove, da li ti znaš da ima 20.000 km kanala u sistemu Dunav, Tisa, Dunav? Pa, ja, to pola objava planeta Zemlje, pa to je iskopano u Vojvodini. Ja. Šta je to je napravljeno skoro do svake njive. Pa, meni je samo neverovatno kako mi uspemo da imamo i sušu i sve. Ono. Pa tako, ono. Pa uspemo. Što više znaš o tome šta sve ono može i šta sve postoji, to ti više boli mozak što živiš ovdje i što su stvari takve kakve jesu. Kada smo to, ali sam se učin nadisao tog gadnog kada zapečeš boju, pošto ono, radimo sa kvarcom, ono, grelicom, pa onda kada je ovaj kad je iz čekaj kad imaš onaj tvoj a ti ne radiš taj način ti moraš da zapečeš boju ti se boje boje se ne suši što nemaš ono kao što su pa sušaru nema brate ne sušaru nego ono što se pritisne pa da se tako radi misliš tamo pa to je preslikač je to meni ovaj kako se pa napravio ga kako smo radili ono kad smo radili za ovo radio kad smo bili a ne to je drugo nešto to je a kako zove ta tehnika to je isto sito štampa samo što je tu može da se radi i da se zapeče tako, ali da. A što nema što, to ti toliko nije, bolje. Nije, nije, nije ovo bolje, mislim, ovo je prvo skuplje, drugo, mislim, moja. Šta je skuplje? Ono je skuplje. Pa ono je skuplje, da. A gde je skuplje? Ja ti bukvalno kvarceru sa tri grejača ti držim to, samo što jedin onda jebi ga što udiše šta isparenja, ono, to je downside. Ono. A boli glava. Peče grlo. Mm. Bukvalno je kao da si ono malo, kao da, si kapljericu. Da, jebemo dale, kupit ću ti za 1000 evra, ono. Za 1000 evra ću da kupim, znaš, šta može za 1000 evra skupi, jebote. A što jebate, što da mu udišeš, što je? Ne, dobro mi ako sam. Znam da nam da ti fali, nego skupimo. I ti zloca, pa nema ni mesta, zato ja sam ovaj, ono je mala za jednu bolu. Čekaj, bre, ono što, kako se zove, ono što pegla, su nam donjeli? Pegla, to je pegla, mate. Pa to je mamara za ali ne može to za svaku, nije to je za specijalne boje, ovo ne može s tim plastisolima, ne može, ima to, ima šta može sa čim, razumeš, to ti treba ne vodene boje i ostalo. Ovo su plastične, ovo su PVC boje. A ovaj, nešto što je mudro, ti kažem juče, ama sam zaboravio. Evo da, tako sam srećen, bila mi je onako, Bila mi je moja spremačica Jelena posle ona, ja mislim, na 4 meseca. Znači, poginula je 3 puta, ali mi je sad stan blista. Svaka cijelo leto, čast. Cijelo leto sam samo usisavo. Da. Znači, ono, kao samo usisavo minimum, pošto nije se moglo pomerati leto, sjebeš mi sve. Ono. Pokušaš da obrišeš prašinu, umreš od umora, ono, razumeš? Da. A jebo te, ali, znači, kod sam ušao u drugi stan juče kad je završilo. Onda sam... Lepo je kad neko sredi bilo tako fino, ono, kad ti ne moraš da čisti. Ja sam za vikend bio spremačica Jelena, pa sam već se sređivao i ako bilo mi je prilično. Ovaj... Bio je higijenski minimalizam, 4 meseca, samo usisavanje i samo ribanje WC-a, otprilike. Znaš, ono, da ne bude kuga i kolera, a ostalo sam smatrao luksuzom koji ne mogu na 42 stepena. I tako je bilo. Da li znate da u Srbiji postoji još oko 16 ulica koje nose imena partizanskih boraca za slobodu? Zajedno možemo učiniti da sećanje na antifašističku borbu zauvek nestane. Nazovimo ulice po saradnicima, okupatora, popovima i gazdama. Revizionistička akcija Srbije. Mr. Barfly i Tyler Dogs the Moor opet su na turneji. Ja, svi su na turneji za lekove. Ja kad dolazim iz Engleske, kad kupim Viva La Rock, moj omiljeni časopis, pa tu ima ono kao listings. Ko šta radi? I onda gledam... Tyler je njihov Milić Vukašinović. Pa, otprilike. Nije malo više punk, ja bih. Pa dobro. Malo više punk, ali vidim da sad idu na ono tipa turneje, kao, sad se zovu Tyler Dogs the Moor, pošto verovatno neko registrovo ime, kao što je Viga sad pič kaže, što mori si bi da napravi Smith turneju bez Johnnyja Mara, pošto svi sad glavnu pič kažu, pa ovaj neki tipa, no, neki Live Nation ticket master, neki od tih bandita je ponudio neki multimilijonski honorar Smithima za reunion tour. Naravno. I Morris je rekao hoću, a Johnny Mara rekao neću. Kao boli to, ako to je pest is pest, kao ne, ništa. A onda najluđe što je Morris upregao te njegove sekta fanove, te ludake, da bombarde. Da seru, kao u fazonu, kao, znaš kako ono Vučićevska priča, tipa, šta taj Johnny Mars sere, ko njega sluša, solo, kao,
a on kao neće da ide na turneju, a Morris koji je kao veliki solo artist on his own, kao hoće da ide, kao šta sere, kao zna se da kao bez Morrisa nema Smitha, e pa nema ni bez Johnny Amara, a bit će izvanično jer je Johnny Marr, pazi ono, i onda ovaj kaže pogledajte, ovaj Johnny Marr njega mrzelo objavio one kao neke mailove prepiske, pošto njegove se ne razgovaraju osim što je pre nekoliko godina kad je nešto tipa isticao copyright za Smitha je ovaj Johnny Marr pisao Morris i rekao je kao da zajedno obnovimo iako se ne podnosimo, ne. A kao to je naš zajednički bend, pa da ne, zajedno ne. Da, da, da nastavimo, po jedan je umro, jebi ga, jedan je umro, jedan je, ne znam, ali writing credits su uglavnom ovi Morris i Mar. I onda kao, ajde da obnovimo ovo na taj način, ovi se što pravio Blesavi, ovi kao, kad je isticu rok, ovi uzu i sam obnovio, razumiješ? I sad Morris i sve i doće, ne može nastupa kao Smith, razumiješ? Ako hoće, ali mislim, znaš, malo šta je to kao, znaš, ako bend nije, znaš, ako Ben nije ono kao iz nekog, mislim, uglavnom jeste lovar, ali... Ma uvijek je lovar, evo me zabati, viš kojeno i Jerry Only i Danzig se pomirili, mislim, ali, ono, znači, bili su na krvi i nožu. Ali to je stvarno tužno. Kad vidiš, tužno, ono, brate, ono pravi se pomirimo, jer je ono, znaš, ajde da se pomirimo. Ne, dobro, sad, sve čak i fora, sad se prave kao i fora, na to kao ono, u, ali se mrzimo, ali kao izdržimo ovo zbog fanova, mislite, zbog para, ono, razumiješ. Koji fan, ovo bre, šta ti je? Johnny Marr, zato super, on je rekao, onako, Morris je u fazonu, onako... Recki, ja bi se vratio u Dems zbog onog fanova, to, mislim, da se ne zajebao. To ja sam mislio, ali koliko njega Captain Marr, zato, a sad su kopat najbolji drugari, znaš, vidiš ih, onako, kao, znaš... Govna stara. Stava, ma, more, stara, govna. Zato što je prošla, ne plaše se sirotinje. Ma, samo da im ne bude sirotinje u starosti. Da, frka im je od toga. Ne, zašto meni niko nije rekao da Bomba Štampa ima pesma otvorena, pesma Đorđu? Nije, no, pa to, Bože, često je puštamo. Često puštamo ovaj kako se zove a imate i u našem automatskom pilotu dosta mnogo. Mm-hmm. Ove, kaže ja sam video da Johnny Marr neće da da dozvolu za izdanje nekog best of izdanja, neće ni to, napisao je ovako je napisao prvo Johnny Marr koji je rekao ono koji je sve suprotno od Morrisa. Morris je ono bukvalno pokvareno mleko, znači čovjek koji je ono prošao svoj highlight i sad se ono batrga po blatu raznih ono jadnih ove, mada jeste talentovan i sve što izdaje prilike ono 90% stvari koje Morris izdaje stvarno dobro, mislim za slušanje, ali to njegovo blamiranje, znači to njegovo to desničarenje pod stare dane, to je tužno. To neću da pritom pevam gde se osjeća roštilj, mrž me. I to pritom insistiranje na tome kao znaš ja sam u pravu, a svi ste voludeli, znači mislim Gari nisi ono Čangrizovi deda si, ono koji ono ima preveliko mišljenje o sebi, ni na čemu bazirano. Znači, Johnny Marr koji ga lepo spusti, nije dao saglasno za još jednu Warner Music kompilaciju za ono, za izvlačenje para fanovima, napisao, kaže, as for the kao, Warner's plans to release another best of, there is really no need for it, there's too much of those anyway, kao već ima previše best of kompilacija Smitha, kao mogu. A znači, to je super što kao Johnny Marr sigurno ono kao ne zarađuje ni blizu kao što bi mogao, ne razumeš? Pa, dobro, ali ima dostojanstva. Gledao sam juče baš kad smo kod Johnny Marr, gledao sam njegove, kod njegovu kolekciju gitara, on svira. Mars gitar, svi tu knjigu. Da, svi tu knjigu, Mars gitar, kako je dobro. Znači, ono baš je... Znači, ne mislim ni da mu je teško, tako da... Mlađo, zaštiti Vukova iz golija na vreme. Moraću. Da se zna. Ove, hoćeš da idemo... A čekaj, imam par dobrih poruka, nisam pročitali. Ove, slušao sam za vikend emisiju od četvrtka i dane me se ustrežem da pitam. Zna li se čime mlađa glanca svoj kokpit u Renault? A, u Renault? Glancam sa vlažnim maravicama. Da, vole bi da neko stručan kaže, ili Mosad mogu ranije da pokaže koliko je jak i sposoban i pobije sve one skotove, ne da sačeka da se satru hiljade nevinih ljudi da i čurli. Naravno, zbog toga će Benjamin Netanjahu, ako ima ono, ako ima Boga i pravde, ako ima pravde, zbog toga bi taj trebao da, naravno, odgovori da bude na doživotnoj robi, upravo zbog toga, što kažete. Jer ono kao, Izrael je nekada je snaga i ono veličine Izraela bilo u tome da zna da se brani, da zna da se on da se brani tako što ono što napada one svoje prave neprijatelje, a ne da sistematski istrebljuje ceo narod zato što ne može dohvati ono ko hoće da mu naudi. I to je velika sramota i blam. Mislim, ovo je sad sve, znaš, pogotovo kad pokažu da mogu da uvate čoveka u onu pinpoint da ono, gde vam je onda opravdanje što ono kao što tepih bombardujete mesecima? Ono. E, su Rusi, evo te, 99. gađali one Čečene što razgovaraju telefonom projektilima direkt u njega. Mislim, da, sjetiš kako je to bilo, da, ne, tehnologija ko, sad kažem toliko ti, napredovala da ono kao naš šta ne, mogu jednostavno naš kao ne možeš ništa da se pravdi da se brani, to je jednostavno ono kao naš Izrael je bio uvek ono one step ahead svojih neprijatelja zbog da. Ono zbog američke ogromne, tehnologije ali izraelska tehnologija pa dobro to radi both ways mm-hmm. Znaš, znaš kao to što Amerikanci njima daju svoju kao ovu neku masovnu vojnu tehniku Izrael ipak razvija najbolje. Najsofisticiraniju pa ovaj daje nazad dobije najbolju tehnologiju i vraća nazad tako, naravno mislim, Izrael stvarno razvija najbolju tehnologiju u gomili
oblasti, na najviše u oblasti bezbednosti. Jer njihov opstanak zavisi od toga da budu dva koraka ispred ono svojih neprijatelja, a okruženi su njima. E sad kada su oni naš, što kažem, kada oni su nekada kad im se dese stvari poput ono Minhena 71 i ostalo, oni su znali da se ono znali su da se osvete precizno. Ovo sad je jedna odmazda je po definiciji fašistička. Razumeš? Mislim, ti kada ne možeš da dohvatiš ono ko ti je na audio, pa kažeš, e, pošto ne mogu da nađem desi, ja ću da ubijem celu ulicu u kojoj živiš, pa ću možda i tebe. Ili neću, znaš, to je najluđe od svega. U ovi napadi pokazuju da ono kao oni često odrade, ono kao zvaničnici Hamasa su u Jordanu. Pa šta onda gađate u Gazu do iznemoglosti, ako su zvaničnici Hamasa u Jordanu, znaš. Tako da ono, ako bude, sve se nadam, vide, ogromni su i protesti u Izraelu sad već, ono, znaš, baš ogromni protesti, to nije bilo nikada. Uvek je bilo, znaš, kao, bilo je protesta ovih ili onih političkih neslaganja među građanima Izraela, ali kao, nikad nije bilo da u toku ratnog stanja, kada Izrael proglasi, ono, znaš, jer oni su onda u fazonu, kad je ratno stanje, onda, ono, svi smo zajedno i, ono, svi pod oružje. Svako pod, a sad imaš prvi put, valjda u istoriji, da, ono, imaš ogromne masovne proteste tokom ratnog stanja. Zato što ono kao iz raznih razloga neki ljudi protestuju, znači isto koji protestuju protiv Miloševića. Neki ljudi protestuju protiv Netanjahua što vodi rat, a neki protestuju što gubi rat. Da. Ali bi bilo stvarno primjer da se taj ono gad skloni i da ne samo se skloni, nego da odgovara, mislim oni ratni zločinac i to ono je najveći na svetu, znaš. Da. Tako da ono kao lepa misao je da bi mogao da čuješ i da vidiš Smica, ali znaš da je Mar u pravu i samo pustiš i kažeš neka, sve ostane tamo gde jeste i jebi se stari govnaru Morisiju. Tako je to i moje mišljenje. Pa da, znaš, ono dovoljno ti je, mislim, vidiš Morisija, pročitaš par njegovih izjava, pogledaš Johnny Mara, jebi ga Johnny Mar, je cool, ovaj je kako je rekao, idiot. Kad je rekao posle Brexita, kaže, hello, my name is Johnny Mar, I'm from Manchester, Europe. Ja bih kad utera ovima što se Moris i Brexita. Sve je tako jadno. Kako je to tužno, kada ta neka ekipa koja je ceo život bila, znaš, kao Moris i koji se on najeo šaka, zašto bi ekstravagantni klinac previše ispred svog vremena. Znaš, kao, ono, feminizirani, nežni dečak koji, ono, sluša New York Dollse, a onda pod stare dane se uvatiš u kolo sa onima koji bi te tukli kao klinca i tvrdiš da je baš to strašno avangardno. Ili punk u stare dane. Znaš, kao Johnny Rotten. Teški Oliver Mandić. Pa ne, kao Johnny Rotten, kao Trump is new punk. Pa ne, tako, ajde, odjebite. Znaš, a to je toliko tužno. Merici ima tih debila koliko hoćeš, znaš. Što bi dok je bio... Žao mi je Rottena zbog toga, zašto on suštinski, ono... Ma i njegov... Šta mi kaže, on je bukvalno jedino i samo valjao u Pistolsima. Pa naravno, okej, a dobro, ajde. Ja nisam u stanju da shvatim genije pila. Nisam, jedino. Pa dobro, nisam ja neki pilista, ali ono, Ne vidim genijalnost, ono. Nije baš. Ne vidim genijalnost pila, a pogotovo ne ni posle, ovog njegovog valjanja po blatu. Ma kakvi, ne, kako on, kako markira, on zapuši usta. Kako mu zapuši usta kad on na onome, na onoj debati posle one serije, kada... I ovaj, kako se zove... Bože, Henry Rollins koji će propadnu zemlju od stida čemu prisustvuje. Koji je bukvalno se stapa sa stolicom. Ali ja ga blamte. Ali stapa se sa stolicom, gleda ovako sa strane kao onaj... onaj a šta je rekao? Šta mu je rekao Marki Ramon? Pa rekao, ajde, čuti. On je kao, we were the beginning, alfa and omega, the years, ne znam, kažem, a kao, šta priča kao da nije Ramon sa ono kao bio bi, ne znam šta, kao ono, kao ne, ne, sereš da si ti, znaš, kao, ono kao, nemoj da budeš tako govno da misliš da si ti nešto izmislio, kao. Pa nisi, ja vidim, da, i postoje, tri godine pre, postoje jebi, stvari, imaju, kao, baš mu lepo objasnio, kao, ništa ne nastaje ni iz čega, ono, znaš, nego je ono kao, sve ipak ima svoju, imaju svoje poreklo. Kao mi smo poreklo onog što ti radiš. Ne, kao znaš, nije. Kako nije, ono, bukvalno svi ostali u basi, kao, kako nije, svi smo pročuli Ramon se jebote Bog. A ovaj kaže, a Mark Ramon kaže, a ja sam čuo Iggy Popa, je vidio. Pa da. Svako nekog čuo. Pa i, to, i ta, onak, ta punkerska mantra kako je 1976. nulta godina. Da, prate, nema nulta godina. A bude laštine. Nulta godina je ono, u Kambođi proglašena, ono. Ma, da, tamo je bila nulta godina. Ne znam, nego jednog sad tamo jadan, ono, znaš, svaki put je pucu se sebi u nogu. Je, pa posle mi ga žao. Razumeš šta je ono? Jedno od najtužnijih stvari koju možeš kao da živiš. Tužno mi je, zato što naš, srao si za pistol se, skenio si za film, skenio si za sve što ima, što je kasnije bez ikakvog razloga. Znaš, nisi imao razloga, nego si tako kenjađi, ja si, znaš, ono. I onda jebi ga, onda te život išamarao i tako, eto, jebi, žao mi ga. Čemu prošlost? Dogodilo se na današnji dan.
Velvet Underground je proto post-punk. Pa jebi ga jest, da, nisu, proto-punk. Ja, proto post-punk, jako dobra fora. Jako dobra fora. Oj, da vidimo mi, prijatelji, druže, brate. 19. septembar, 262. dan godine po Gregorijanskom kalendaru do kraja godine. Znaš kao jebiti, sve znaš, znaš koje godine, šta je izašlo. Nema potrebe, razumeš, znaš kao koji bend je kad počeo da svira i na kraju krajeva ovi, zna se ko, šta je ko slušao, mislim, se besmisleno potpuno pričati sad o tome. Ali fora je bila, znaš, to isto, svi, svi ti kako mi smo imali... A, njegova smo imali, potreba da on ne, bude... Smo, svi kaže, pa kaže to i ovaj Captain Sensible, svi punkiri iz te generacije, kažu kao, mi smo, te, mi smo se dogovorili otprilike da okolo pričamo da smo mi početak novoga da. I da pre nas nema ništa. A ono, u fazonu, ja sam kao napravio majicu I Hate Pink Floyd, da šokiram, a bukvalno sam se ono... Svako večer bi pustio, razumeš, Shine On You Crazy Diamond i izvinjavo bi im se u sebi, što glumim ih ne voli. Što glumi nek ne voli, ja sam kao 60 psychedelia kid. Da, da, da. To sam ja kao, znaš, to kažem za sebe. Pa je dobro, iz toga je nastao punk. Iz toga je nastao punk. Iz toga je nastao taj zvuk benda koji je najbolji na svijetu. Zali Skupera je nastao punk iz znaš, kombinacija Ali Skupera Stuđi za MC5-a. Konkretno, moj tvoj omiljeni band Damn, da razumeš, da. Na, to je bukvalno, to je psychedelic punk rock, razumeš, to, pa je, da. To je to. Pa da. Do kraja godine imaš 103 dana, deć na, za najluđu noć. A vidi, brate, slušaj, mogu bi možda malo da idem neka Italija malo da se vidim. Zašto ne sve Espo mnogo da odiš u Luku? U Lu, evo može u Luku. Nisi u Luku. Najbolji grad u kom sam bio. Jesi bio? Odlično. Da, tamo kakav svirali. Grad divan tamo je. Tamo su svirali, tamo to je super. Ono, kako je festival divan. Jedno, jedno dražih svirki. A, kakav festival. Mala, odlična svirka sa ludim fanovima, kao, koji su baš ono polomili da nas tu dovedu. Ono, to je dobro osjećaj. Ja imam tamo pesmu Malo zelo, selo zeleno Luka, kraj Morave disco klub, tamo Daško svira. Znaš li recimo Leonard Cohen je uvek kada bi dolazio uvek svirao u Luki, ono to mu je bila neka fora što ne znam što tamo u ranih 70. Aj, Cohen smo u tom fazonu. To smo mi. 636. Rašidunski Arapi predvođene Halidom ibn Validom invalidu su zauzeli Damask od Vizantinaca. To je 636. godina. Mislim da je to početak vladavine Iraklija, ako se ne varam. 1356. Stari Iraklija. Engleska vojska pod vođstvom Edvarda Crnog princa, ili ti The Black Adder, šalim se, je ovaj, sina kralja Edvarda III. Ja mislim da on jeste taj. U bici kod Poitiera porazila vojsku francuskog kralja Žana II. Čime je okončena prva faza stogodišnjeg rata 1356. godine. 1370. Engleska vojska pod vojstvom Edvarda Crnog princa zauzela i opustošila Limoges. Nastavlja se dalje haos, a 1796. prvi predsjednik Sjemičkog država George Washington uputio američkom narodu oproštenu poruku i povuku se na svoje da. Imanje. Za predsjednik izbran 1788. To je po ovoj poslanice, jel tako, američkom narodu, ovo što smo osvojili, sad moramo da čuvamo. Tako, u Požeškoj nahi izbila Hadži Prodanova buna. Hadži Prodane duše. Mm-hmm. Mogu da nam Hadži Prodano puše. Tako je. 1837. kod Bože, koji ja to nikad neću zaboraviti. Šta? Kaj neki od neki od ovaj, nekog, neki punk ili ovaj band novosadski, neki stihoklepac je tvrdio da je on to smislio pre Bore Đorđevića. A pa dobro. Prodana duša. Da, mislim da, da znam ko to, a ja znamo ko to može biti. Ne znaš, ne znaš ovog. Ovo je se posao celio. A se nije ono čime se koriste da recimo... To je riđo čorba, ne. Nije ono čime se koriste da recimo povučeš kola druga, ovaj, ako se pokvare drugaru. Nije to? Ne. Nije dobro. Nije taj. Nije. 1000, ali jako dobro. Znaš kao, je 10 godina ranije je ono kao, ne, ne, kao ja imam kao prodane duše, mogu da mi puše, to smo kao mi smislili. 1863. počela je bitka kod Čikanoge. Ne znam, da, Čikanoga, da, Čikanoga, znam, da, da. Znači, ubijao je. Čikanoga kad se izuje... Čikanoga stvarno zvuči. To je jezivo. Jako smešan lik nekim Twitteru Čikadupe. Ja sam se jako smešan na njegove Twittere. No. Još na početku Twittera. Čikanoga. Čikanoga je bio brato Čikadupe. Mm-hmm. Koji će završiti najvećim porazom Unije na zapadnom frontu Američkog građanskog tla. Nisi znao za to. Pa bi imali su oni zglajzove, ali onda kad su se rekli... 1888. Prvo svetsko takmičenje za izbor lepotice održeno u belgijskoj banji Spa. Da, da, bajka svih banja. A prva zvanično najljepša žena na planeti postala 18-godišnja Kreolka iz Gvadalupe, Berta Sukare. Jeste.
Hito 1808. Kad je bilo posle rata? Creole. Taran, drugo je bilo posle rata, je li tako? Šveđanka je prva bila pobednica, je li tako? Posle drugog svjetskog rata. Pa, zna se da je Bog želeo da na takmičenjima za mis pobeđuju unakrsno Skandinavke i Venezuelanke. Mm. I to je u redu, to je tako, tako svemir uravnoteži. Ne, najlepše je nastalo kada su se pomešale Skandinavke i Venecijalke. O jebem ti živete. Tu nastaje prepički ti. Tu je onda nastalo jednostavno, tu je onda takmičenje za izbor za najlepše bilo šta postalo izlišno. Pa izlišno, znači. Ali dobro i sad kad dođe Venecijalanka trepne dva puta, ono svi se one sveste, aj zdravo. To treba, to mislim, takmičenje za misli stvarno treba se, to treba, to je prevazno. Da. Poslednji zoološki vrt treba udaviti crevima ptaka. Poslednji takmičenje. E da, znači, mislim, bilo bi lepo da u 2030. Godinu uđemo bez zooloških vrtova i takmičenja za mis. To je prevaziđeno. Tako je. Postoji OnlyFans. Počela bitka na Mačkom kamenu u Prvom svjetskom ratu 1914. godine. Catstone. Pa onda 1918. Bitka kod Megida u Prvom svjetskom ratu 1918. Kod Megida? Kako kod Megida? Pitaš da je to? Nije. Daleko. Megiddo ili Armageddon. Otkud je tamo bio prvi svjetski rat? Mislim, ne. Bio je. Dobro. 1918. To bi trebalo da je... Dobro, to je sad... Čekaj, to je sad pred kraj. Još malo, a li, pa će... A gde je Megiddo? Znam za Megiddo tamo u... Gde? Pa tamo u... Šta je to, to Palestina? Nije, ajde vidimo, čekaj. Onaj Armageddon Megiddo se zove, tamo će se održati u mestu Megiddo, znaš prvi deo predskazanja kad idu oni noževi iz Megiddo, da, oni bodeži. To je kao mesto da će se održati poslednji sukob između sila Boga i Đavola. Mm-hmm. Ne znam, ima neki Megiddo u Evropi. Pa ima taj u Izraelu, ali ima neka bitka iz Megiddo iz 1457. Ne vidimo ovo iz 1918. Pa mislim da nije dobro napisano. Je li bilo prvog svetskog rata u Africi? Pa bilo je. Je li ga bilo? Kolonije su se pičkale. Je li bilo tamo baš rat? Jeste, a nije bilo u smislu da su ove trupe, ali su se fajtali... Bile borbe između, kažem ti, kolonija tipa. No, ja znam da kao prvi... Naša je bila nemačka kolonija. Ja znam da je prvi svetski rat se smatra kao svetskim ratom, jer se jer je bilo kao pomorskog ratovanja van Evrope i što su učestvovali trupe britanskih kolonija u Evropi. Kao zato je to svetski rat. U principu je evropski, znaš, više. Nije svetski kao drugi, je bilo. Ne, nije toliko, mislim. Znaš, nije ga bilo u Aziji. Pa, dobro, bilo u Africi, u Severnoj Africi. Galipolje u Aziji ili u Evropi? Mislim, u kom delu Turske, ne? Da mislim, ja mislim da u Azijskom, ali sad, sad lupetam, ne? Da. Ali tu su se peglali Australijanci, mislim, razumiješ, kao, zato je svetski. Ja imam 1957. Može. 16-godišnji Cliff Richard, tada poznat po njegovom pravom imenu Harry Webb, pridružio se svom prvom bendu Dick Tig Skiffle Group. Da, tako počinje njegova muzička karijera na današnji dan. 1960. Chubby Checker ili neki sličan šmeker i se popeo na prvo mesto top liste singlova sa hitom The Twist. Come on everybody. Ta pesma u gomili raznih inkarnacija bila 100 puta na vrhovima top lista. Pa je onda 1960. Hank Ballard and the Midnighters su postali prva grupa koja je imala kako se zove, tri pesme na top listu u isto vrijeme. Finger Poppin, Let's Go, Let's Go, Let's Go i The Twist. Evo i oni su kako se zove obradili, bukvalno malo prije smo rekli koju pesmu. Pa 1970. Je prvi Glastonbury festival. Na kojeg? 70. Jeste, da, na farmi čijoj. Kako zove? Mike Ivis. Da. U Glastonbury. Ta farma je, on je tu farmu ostavio, valjda, ono. Da, to je... Je li tu nastupao, još uvijek bio živ Jim Hendrix ili nije? Nije, to je bukvalno bilo nekoliko dana posle njegove smrti. Da, da. Moguće da njemu bio posvećen. A 64. Oxfam, velika ona engleska dobrotvorna fondacija, je štampala pola miliona Christmas cards sa crtežima Johna Lennona, Fat Budgie i kako se zove, jako puno para su zaradili. Inače, kad išu u Englesku i ulaziš, je ti to sam zaboravio ti kažem, znaš što su charity shops? Znao. To su kao sve te razne fondacije. To su crkvene, ono. Imaju, pa ima i crkvenih, ima sekularnih. Čak ima više sekularnih. Jako malo. Ja sam uvijek sam i charity shop video pored nekog monastira. On je uvek u Engleskoj ti na High Streetu, znači u bilo kom, ono kao delu grada, pa kao na toj glavnoj ulici. Ne, tu imaš... par sranje ploče i možda se nađeš nešto slučajno. Matori, može, ali ja to redko. Redko je. Ja odvojim uvek jedan dan da idem bukvalno po svim i nađem uvek. Ne znaš kako sam, pazi, u svakom desetom nešto kupim, ali kad naletim, ono, usirem se, kupio sam, znači kako mi bilo, kao, pa sam biteo da odustane, kao, ajde uđem baš u neki, ono, St. Andrew's Hospital, uđem u tri, kupim ovaj Redskins, onaj Nider Washington, North Moscow, ploču, kao novu novcijatu za 1,5 funtu.
E, to je, to je to. To je najlepše na svetu. A tako se imao Steve Jones Fire and Gasoline. Do, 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 do. Jedan ojro, ajmo. Cijede ovi 55. A, da. Ovi 69. Creedence je dospeli prvi i jedini put na prvo mesto engleske top liste singlova. Sa svim skojom pesmom? Run through the jungle as Bad Moon Rising. Ah, I think bad moon rising. To im je jedini UK number one hit. To je stvari hit. U engleskoj. Pa kaže ovako. Na prvom Glastonbury su nastupili Mark Bolan, Ian Anderson, Kid Christmas, Queen Essence i Sam Apple Pie. To ti je bila postava prvog Glastonbury. Pa onda ovako Diana Ross izašli Super Imsa. Grand Parsons. 70. Ludi Graham Parsons je preminuo u 26. godini, on je bio u bandu Birds i u Flying Burrito Brothers i umro je u Joshua Tree mesto u Kaliforniji. E sad tu je ima ona dobra ludnica da su na njegovo telo su oni, njegov menadžer Phil Kaufman i Michael Martin su uzeli njegovo telo i napravili mu vikinšku sahranu u spalili ga. Pa da, i onda su uhapšeni. A on je to želeo. On je ostavio pismeno. Ne znam kako to, ne znam tačno kako se to završilo, da li im je otprilike priznato. Morali su za nešto da odgovaraju, ne možeš paljivati leševe, makar znaš, ono, ne mogu ja da ostavim ono u fazonu oporuku, ono ostavite me na klupi u parku dok se ne raspadne, ili spalite me, ne može. Znači postoji tačno po zakonu kako se odlažu ljudski ostaci. Funeral pyres su zabranjeni. Ja sam gledao spaljivanje Indire Gandhi. Da, da, da. Bilo je direktno prijevsko. U zapadnom svetu gde postoji, ono, ti čak ne smeš više. Znači, to ono kao, sahranjivanje osoba, iako u zemlji sve normalno, van groblje je zabranjeno. To kao tipa, mi sahranit ćemo mi dedu u dvorištu, to ne smeš da radiš, to je krivično, neki oni prekršaj. Uglavnom, ne znam šta je s ovima bilo, ali su uhapšeni zbog toga. Sad ne znam, zašto li su odgovarali samo za ono tipa, ono, nehigijensko ono, ponašanje, ili su, pošto je ovaj ostavio oporuku, da, kako se zove, da želi da ga tako, ga odlože. 1981. Simon i Garfunkel se reokupili za koncert u Central Parku. Tvrdi se da je bilo 400.000 fanova, ali kaže preći bi da je bilo 50.000. Ja bi ga lažio se. A dobro, da, da, da. 81. izašao je Tattoo You od Rolling Stonesa. Mm-hmm. In Jugoslavia, You Never Star. Tako je, In Jugoslavia. To možda poslije njihov baš dobar album. Da su sve stvari dobre. To je albumčina, da. Posle malog, ono, malog veginja. Na današnji dan imamo, jo, se sveća grupa Shaman. Koji hit? Jedini hit, 1992. je izašla ta pesma na današnji dan i odmah stigla na prvo mesto ovoj top listi u Engleskoj, Australiji i Novom Zelandu. Pa onda ovako, ne znam ko je JC Eternal, ali je ovaj, kako se zove, JC Eternal na današnji dan uhapšen zbog seksualnog zlostavljanja maloletnika. Robbie Williams napravio svoj 98. svoj prvi number one solo hit Millennium sa albuma I've Been Expecting. Kako je prezirem Robbie Williams, on je toliko jadan lik. Znači, jel ti ne živice Robbie Williams? Ma ide, da mi ne ide, ali onda čini neke... Da, onda uradi nešto dobro. Da, dobro, i onda ti bude žao što si ti ispao govno, a užasno me nervira čovjek, jednostavno, to mi je, on mi je takav, ono, i on mi je, ej, kako se zove, Coldplay bez benda, sve mi je to tako isto. Paul McCartney, policija razdvojila njega i paparazzi potukli su 2003. na nastupu mađioničara Davida Blaina na obali Tenze, pa je onda kovako, slušaj ovo, ko je bio, Joe Trix? Komu bio pred grobom? David Blaine. Bole Brkljač. Šta je njemu Joe Trix? Ništa. 2005. status quo dobio potvrdu od Guinnessove knjige rekorda da su, kako se zove... Najduže svirali ne, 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 ne. Najviše hit singlova u istoriji engleske. Najviše puta bili na top listi. Čak više od Beatles. Status quo, naravno je. He had more hit singles than any other band in UK chart history. Kaka band je? 61. Božan. 61 put su bili na ovoj. Znači, prvo Pictures of Matchstick Man od 68. i poslednje You'll Come Around 2004. Kraljevi. Queen su sledeći sa 52.
Rossi i Parafiti, na dve najbolje gitare kad se ukrste, dva Telecastera, jedan Emerald Green, a drugi plavi ili čekaj, koje druge boje ovo ima? Ovo ima stalno ima zelenu, jako lepu gitaru, tako ću ja sebi napraviti. To ti je to. Planiram da napravim sebi jednu ovaj status quo Telecaster, nek ide život, ja bih. Ne umeš ništa da radiš, nemaš devojku. Kladionica uvek dobija. Probaj! Fašizam! Fašizam sadrži sastojke koji će učiniti da se osjećaš moćno i smisleno. Terorisanje slabijih. Optuživanje manjina za lične neuspehe. Snaga u čoporu. Ovo saopštenje je čist fašizam. Fašizam! Il duce vincerà! A sam spičio kafu, samo da zamiriše malo. Sad će da zamiriše. Da, aj nek uđe neka toplota više u prostoriji. Nemo odakle da uđe napolje, još uvijek hladnije nego u prostoriji. Ali bit će dobro. A ujebem ti, čekaj da vidimo što sve ima od poruka. Šta vas više nervira, Hadži prodane duše ili Džajlibu? Pa mislim, ne znam. Mislim, ko ili? Džajlibu ili Hadži prodane duše? Pa ni jedno ni drugo. Mene Džajlibu ne nervira, ja moram priznam. Ne volim, ni jedno ni drugo. Ali nešto ne, Džajlibu postoje i od 1980 neke upitu. Mislim, ono, ja sam od onog prvog albuma Hey Mornari, meni to uopšte nije bilo loše. I sad mislim da taj, čak i onaj... A spremanje riblje kao papirka što je to loš album. Nisam voleo, brate. Je, vi ga de, nisi. Ne sam voleo, stvarno. Ja Hey Mornari sam baš voleo, eto, moram da priznam. Da mi je taj... Malo mi je to bilo četno sve, razumiješ. Nije bilo. Je, vi ga bilo. Da se ne lažem, u to vrijeme jeste. Kako može biti četno? Kako može biti četno? Bežite odavde, vi imate vaše lavore, prokleti nemački turisti, ovo je naše more. To je jugoslovenski, jevi ga, ne može biti. Ali dobro, da, vuklo se na... Bilo. Jevi ga, to sad se naknadno pameću. Nije snaknadno. 1998. nije bilo četno. To baš nije snaknadno pameću. Ja sam to tad ne voleo zbog toga. Ja sam to tad ne volao zbog toga. To je meni bila ista klasa sa direktorima. Ti nisi nevo. Kakvi bre direktori nisu postojali kada je postao Jelly Boost? Ti lud. Naravno da jesu. Jelly Boost stariji bend od direktora. Dobro, neka stariji, ali u isto vreme. Direktori su napravili to ono, to je kasnije izašlo. Nije, 92. To je isto. Direktori su 92. Kažem isti, pa dobro, mislim, ja kad sam čuo za jedne, čuo sam i za druge, bili su u istoj ekipi. Razumeš? Jeste jedan stariji bend sigurno. Ja nisam čuo za jedne, ja sam samo za ove druge. Bili su malo. Mi se popravili su se. Direktori su se svirao sa Jaili Buh 1994 u žutoj kući nije bilo ni jednog čeda. Direktori su otišli. Tako da ne znam, bili samo narkomani. Tako da ona ne znam. Možemo tako da se šalimo isto, naravno nisam ja znao, nisam bilo je malo u to vrijeme se koketiralo se s time, beogradska scena i tako. Ovaj stvarno šta da ti kažem, osim u vodi Novog Sada 1994. godine kod nas, na našim prostorima i klubovima u kojima smo mi svirali i posjećivali, ta pričao se isključivo o rock'n'rollu i nije se četnikovalo, aj sad jebi ga. To što su oni radili u Beogradu, pa to što su oni radili u Beogradu, to je druga stvar, to je starija ekipa koja zna malo više, ja sam bio mlađi, tako da, a ti si bio još mlađi, tako da tek ti nisi znao u to vreme ništa, jer nije postojalo. Ovi nisu bili nacisti 92. kad sam bio na njihovoj probi sigurno, jer nisu znali šta to znači, bili su isto zivali, isto su izgledali koji drugi skinsi svi. I sećam se vrlo dobro šta se pričalo. Konkretno tome, da li su bendovi sa beogradske scene tih... A jebiga, četnikovalo se od knjige o Milutinu. Ako ćemo tako, jebiga, šta pa mislim. Punk scena je u Beogradu to popušila. Nema da se prema blesavi. Ne primu se blesavi. Ja volim jako te sve ono, znaš, kao Peter Pan, onda ona Pop Stars Play, Pop Tones, ali tu su bendovi vrlo diskutabilne političke orijentacije i oni ekscese. Sve to meni lepo za slušanje, ali ono kao bile... Kad sam ja imao ekscese, žestoki antikomunizam koji je vonjao na SPO. Znači, SPO je bio jako punk u tom, ne, mislim, pogrešno, ali se ložili na to. Kako to je svi bilo? Se ložili na SPO, jebote? Pa a to šta je to ono... ako ne četništvo u tom preperiodu? Jeste, jer je bilo kontra komunizmu, pa je bilo... Kvod erat demonstrantum. Pa ne, pa jeste, slažem se, ali takođe nemoj zaboraviti da je to bilo takođe i drugo vreme, mislim. Baš me briga kako Taste Rap nisu bili četnici, a isto, pa iz iste generacije. Pa zato Taste Rap je bilo, slušamo pa, i danas. To ti kažem, ja bih... Mislim, to je ono. Ponovo ti kažem, u to vreme, u tom periodu to je izgledalo puno drugačije. Niti je stizalo do ljudi
u tom smislu niti je imalo te konotacije, dobijalo ih je vremenom i naravno dobilo je i navuklo se naravno na loš. Svako ko je bio padu sklon, on je pao i pao je u četništvo, jebi ga. Ovi su odmah bili četnici, ovi Šaht i ne znam pola onih bendova, uključujući i direktore. Direktori su odmah bili četnici. Ovi su, brate, bili rock and roll band. Neko je krenuo iz kaljuge pa se podigo, da. A neko je ono ostao, a neko odšao gore. Razumeš, direktno ste bili sve gori i gori kako je vreme prolazilo, a ne znam, recimo, Šaht je bio bolji i bolji, recimo. Šaht je od spremte se spremte, na kraju bili su okej, razumeš, ti kažem, neko je evoluirao, neko nije je bilo. A zato ti kažem, ja upravo si sad rekao ono što sam ti ja rekao. Ali ti kažem, znači, neko je degradirao, a neko je evoluirao. Počeli smo priču o Jai Li Bui, pitali da li više, da je neko poslao poruku, da li vi, ne znam šta više, ne volite Jai Li Bui. Ja ne znam šta je ovo drugo. Ne volim ni jedno ni drugo. Ne, neko je nešto drugo za koje nikad nisam ni čuo. A za samo rekao, ne volim, ali kao, sećam se zašto od početka mi je bilo, zašto ne volim od početka, razumeš? Ko su Hadži Prodane duše, ne znam. A neki od tih tako bendova za treći kanal. Znamo, ali jebote, Jai Li Bui su imali albume, Hadži Prodane duše nije. Imaju Hadži Prodane. Isto koliko i ovi. Što ne pratimo. Pa, ne, mislim, ne. Mlađi je bend dosta. Pa to, ti kažem, nisu ista. Ono... Možda ima neka poveznica, ne znam. Ono, ne znam. Da. Ali, ovaj, dobro, poveznice je verovatno da svi pevaju ko Sabljar. To je ovaj, odsustvo sluha. To je odsustvo sluha. To je posebna priča. Pa to je posebna priča za četništvo. To je karakteristika za četništvo. Ne, to je posebna priča. To je, o tome ćemo, to je... Neverovatno je kako je ono, kako je talent uvijek išao sa leve strane. Pa to je isto mala zanimljivost. Ono. Da, vrlo redko da, nije. Da, vrlo redko, nije. Ja hteo, ne hteo, jebate, zavoleo sam ono bendove koji nisu bili četnici, zašto su bolje svirali, jebate. Da li znate da po našem zakonu posle kremacije ne može pepe urne ponosiš, već mora da se sahrane ostaci u okviru tog groblja, na Novom Beogradu tako je zove se rozarijum ili kolumbarijum, što je još lepše. Ali ovaj da, tu da te kremiraju, moraš da položiš, ne možeš sa tim ovaj pepelom da radiš šta hoćeš. Mislim, ja znam koji heavy kršenje zakona smo odradili moj stric burazer babe i ja kad smo prosuli dedu na ušće Save i Dunava. Mm-hmm. Nikad neću zaboraviti tu ekspediciju na ono pijeni brod, ono, znači idemo, jebem ti život, ono, dolazimo kraj novembra 2000. godine, nosimo dedinu urnu, on treba da bude prosto uši sa vidom automobila. Idemo stric, baba, brat iz Beograda, narađen ko veverica, čamđija od kog smo uzeli čamac i ja. Ja pošvrko dedu. I idemo da prospemo dedu. A, znači, ono, naš, ono, u fazonu smo kao, baba, ako se prevrnemo, ti ćeš biti ono flotation device da se mi ostali spasemo. Ne bi bilo pošteno. Samo neki random. Baba od govori. Prilike, baba govori samo neki random. Od prilike. Virova sam jer sam bija mali. Kaže, ja sam prvostranje čuo direktora albuma Evanga, pa mi se svidjelo jer je protiv Miloševića, a sad me sramota. Pa naravno. Pa bilo je raznih protiv Miloševića. Sa raznih strana. Ja sam bio, sa raznih strana. Ja kad sam prvi put čuo direktori su bili loši. I ostali. Pa ja sam prvi njih čuo i Vris generacije i Paradox i hiljadu drugih bendova koji su svirali, koji su bili bolji svirači. Jednostavno nisam mogu da prihvatim. Ma ne, naravno, bez bolje muzeće. Ovo je bilo sve. Direktori su sranje bendce. Uzduži popreko. Znaš kao, sranje uzduži popreko. I bili sranje, ostali sranje. Ono kao, bili četnici, bili ljotićevci, bili su ono... Pa u taj deo uopšte nisam ni stigao da uđem. To je mlađo. Koliko su mi bili jadni. To ti je zvezdaštvo u muzici. To je FKC za music. To je FKC za music. Iz tog ne može ništa dobro proisteći pa da si ne znam kakav. To jednostavno nije moguće. Ne može se navijeti za zvezdu i baviti se umetnošću. To nije moguće. Jednostavno nije moguće. Nikakvom. Biće ti bulja umetnost. To je jednostavno tako. Ove, da vidimo ko je rođen. A ko je bio na svirci 1992. direktora na Kapi, zna i kako izgleda kada ove, jedan eminentni skins iz ovog sada udari. Ne. Nije Davor to odradio? Ne, ma kako Davor, jebote, ovo je jedan ozbiljni... Bilijer kugla? Nije bilo bilo kuga, nego stalak za mikrofon. Pa je onda bilo ono, ali takođe i izraz lica pevača. true horror. Je bio, ako sve zajedno je bila, mislim, bila je jako, jako jedna zanimljiva priča, recimo ispred ulaska u klub, je jedan od viđenih skinsa regrutovao mlađe skinse tako što je rekao ko je skinhead mora se zariti glavom u zid i našta su dvojica od četvorice koji su trebali su zaleteli, jedan je poslednji je bio najmanje skins, on je rekao a onda je rekao sledeću stvar, biću punker, okrenuo se vođa skinsa to svoji četvorci i rekao sledeće, ili ulaze svi ili niko.
i a i niko. Ne, ušli su svi. Ušao je naravno jer je ovaj patos, ne, ovaj patosirao obezbeđenje Garija i ušli su unutra, mislim, i to sve. I tu je bila i, mislim, kako bih rekao, bila sve to zajedno. Ej, medena, bre. Sve to zajedno je, ovaj. Ali imali su jedno zajedno, što zvar muzika bila teško sranje. Jeste. Znači, ja sam biciklom vratio kući. Ovaj, i razmišljao. I rekao sam sebi, jevi ga, hvala Bog da imam bicikl. Ona, pa da mogu da se sklonim odavde, jer je stvarno bilo jezivo. Da se to brzinac je letao kroz noć preko Vradinskog mosta. Da. Ove, ajmo rođendane. Ajde. Kome je danas? Ali pamćem dobro taj koncert i Vektora, kao tu sam vidio koliko ko je to sranje od benda. A bio sam klinac, jevi ga, već mi je bilo jasno da ovo teško sranje. Mislim da je 92. je bilo. Pogledaj što sam napravio eksperiment sa svojim fotoaparatom. Ušto dobro. A kako to? Uzeo sam objektiv i sa neke kamere stavio na mobilni telefon i uslikao. A moglo je? Pa da. Jako dobro. Viš kako se ja igram. Super je taj crni okvir. Daje. Ja sam nevjerovatno analogno. Taj crni okvir daje ovaj dobar vojađerski moment. Meni analogno digitalni moment. Kako je fali gola komšinica u kadru, jako. No. Ja jebik. Biće. Šta sam ti da ti kažem? Da, ćemo ići na rođendan Brianu Epsteinu, recimo. Idemo na rođendan. Koji je rođendan 34. godine, manager Beatlesa najpoznatiji. Može, imamo ranijih rođendana, mislim, ako si pravi fan rođendana. Kako je dobro? Zašto ne bi otići? Brian Epstein umro još se 67. Ja sam mislim da malo poživio. 67. Ovaj, kaže, died of an accidental overdose of brandy and barbiturates. Oh, je. Svaka mu čast. Accidental. Kako? 1551, Andri III, francuski kralj, poslednji vladar iz financije Valois. Iz financije. Financije Valois. Pa onda 1799. Jovan Hadžić, ne Milenko, pisac i političar. 35. Lajos Kotuš, Košut. Lajos Kotuš. Mađarski. Australijski astronom. Pravnik i političar, jedan od najistaknutijih vođa Mađarske revolucije, predsjednik Mađarske. Pa onda William Golding, 1911. Emil Zato, William, ovo podobitnik za Nobelove nagrade. Šta je napisao, najpoznatije? Lord of the Flies. Da, gospodar muvaka, zašto sam to zaboravio? Prehlađen se, setit ću se sledeći put. Da, kakav film je da vidim. Meni taj film je jako dobar, te nije. Emil Zatopek, 22. godine, svetski rekorder. On je bio atletičar. Maratonec. I maratonec, mislim bio maratonec. Maratonec. 39. Lloyd Parks, pevač, pa onda... 38. Gordon Mihić, scenarista i reditelj. Dobro, 40. Bill Medley iz Righteous Brothers, pa onda rođen Paul Williams iz Carpenters, ovaj hit pisao. Jeremy Irons, 1948. Ne znam da li znaš. Jeremy Irons. Da, Jeremy Irons, Tom Waits while Jeremy Irons. Tako je, na današnji dan Cassie Elliot pevač iz The Mamas and Papas, mada ja više volim Babas and Dedas. Naravno. Najbolji ime za band, priznaj. Ja, ne, najbolji. Meni je smešno. Koliko su bili su kraljevi motoskupova. Dobro. Znači, mislim da sam ih gledao jedno 4 puta Babas i Dedas. Na današnji dan rođen je David Bromberg koji je svirao gitaru i vidio. Ali nisu tolike face, kakve su face tri crne liste iz Detelinare, jevi ga. Gde si bio sutra, jevo sam ti mate, super faza, super tekst. Pa onda... A i takav tekst je sto u glavu za da tekste direktora. Apsolutno. Ja moram da kažem. 47. Ray Cooper, perkusionista koji je resvirao sa svima, apsolutno, skupima. Pa onda na današnji dan Daniel Lanoa, producer albume Petra Gabriela i U2 i Briana Inoa. Neil Rogers, čuveni, s 52. godište. Pa je rođen Rusty Egan iz Rich Kids. Talking about Rich Kids. I posle u Visage. Ovaj We Fade to Grey. Ej, ti voliš Damira Urbana, ja znam. Juj. Znaš kad mi se svirali s njim, jedno s njim, na festivalu. Od kad nije bio u toliko Urban. Najveći idiotluk je bio kad smo se mi, zbog, ne znam, neki, na Dirty Old Festu kod Igora u Velikoj, smo se, znaš on kad imaš ono kao climbing up the lineup, mi smo tipa trebali da budemo kao to ono treći band tog dana od 10, razumeš, tog nivoa popularnosti smo bili. Međutim, nešto tu desilo zbog neke pretumbacije, neko je stigao, neko nije, uglavnom mi smo se popeli da budemo otprilike ono sedmi bend. I onda smo ono bili pred grupa Damir Urbanu, koji ono posle nas izgledao kao, znaš, ono, mi tu nešto, baš je bilo onako dosta čudno to. Ali dobro je bilo što je postao bio Let 3, pa je bilo jako dobro. Odlično. Lita Ford, 58. Kraljica. Lita Ford. A 63. Jarvis Cocker, bog otac. Danas je rođendan Jarvisu Cockeru, bože, imali neke legende da nije rođen u septembru. Jarvis Cocker, pevač u grupe Pulp, apsolutni muzički genije, užasno talentovan čovjek i potpuno
sjajna faca. Znaš ko je 74. rođen? Candy Dulfer. Ne. Sećaš Candy Dulfer? Sećaš se. Lily was here. Kako ne? Sa Davidom Stewartom, jedini njen claim muzika, to, jedini njen claim to fame saksofonijski. Muzika za Čalifere. Čaliferska muzika. Muzika za Lazy Sunday Afternoon. Ej, da ti pustim ja jednu stvar, sad ćeš da čuješ. Ej, sluša, kako svi sluša. Ajde, te tvoje direkacije. A posle toga ide Still Got a Blues for You. I get a shiver in the dark. Victoria Silvestert, najlepša. Victoria Silvestert, molite. Tako je. Da se njeno ime s dužnom pažnjom i poštovanjem izgovara pravilno. Victoria Silvestert. Koliko si puta na njemu? Au, jebem. To je bilo baš ono, ono drkačke zvezde moje mladosti. Victoria Silvestert, krv ti Isusovu. Između mene i Ljube kružio penthouse ovaj, u krug, dok se nije mogla ni jedna stranica otvoriti više. Da, dok se niste zapečatili. Dok nije zapečatila sudbina Viktorija Silvestert. Stvarno, Viktorija, lijepa žena, nemam šta da kažem. Ona stvarno lepa. Šta se kaže, rasna onako. O, baš je. Baš onako, moj broj, moj broj. 2,5 metra, opet možda stanuješ u njoj. Ogromna je, te odjaviš stan, uđeš kod nje i stanuješ. Pa budeš snoid. Da, da, pa šta fali, šta bi ti falilo? To je tamo visok standard švedski. Koji umreo? Preminuće Kosta Todorović, Pavle Ilić, Dušan Kanazir, umiralo se u akademiji. John Chalice, engleski glumac, 2021. To je ovaj boj. Napustio nas 2021. I je li moguće da on 2020, pre 4 godine bio u državnom poslu? A kad je umro? 2021. Pa jebuk, on bio i umro, jebuto. Vratio se kući i umro. Da, da, da. Da. To je to. To je to, šta da vam kažem? Umire se. Pola čovek, pola domaći rok. Soli! Soli! Doživite Herc minuto sa Zolijem. Svakog jutra od 6.57 do 7 časova. E, slušali smo Silver Gingera kako se žali na situaciju na Tajlandu, kako više ne možete malo droge uneti, a završiš u zatvoru. Teško. Nešto slično što mu se desilo Sergeju Trifonoviću, samo ovom zbog Kera i vređanja, a ovom zbog toga što je terao Kera na svoj način. U zemlji koji to bi da sranje vende već 15 minuta. Deda, car, kako ste uspeli? To je moja želja. Pa uspeli smo tako što jebem ligu. Pa, to je bilo, nešto, to je bilo doba revolucionarnog previranja. Tu ti 2000 deda, novembar. Pa moj deda što je teo da ga prospe tamo, da ga prospe, kako smo uspeli to da uradili. A, te kaži, 2000 si mogo, ono, šta, prvo, doradiš, da. A još plus je tad stvarno bilo, ono, ja mislim da tad realno to preduzeće nije imalo ni direktora u tom trenutku. Bio neki VD, ono, Pera koji je došao s ulici, ili to vreme bilo ono fuzonu pobegli SPS-ovci i ulici ušao ko je hteo. I onda ono bila varijanta da ono bila neka teška siva zona od jeseni do zime, dok nisu bili parlamentarni izbori u decembru 2000-te, da se ono kao konstituiše ono prilike upravljačka neka većina zemlje, bila je ta neka teška siva zona, što bi bukvalno pobegli sa svojih položaja, da bi bili linčovani, a onda si mogo bilo šta, tako da ono, nije, ovo je bilo jedno onako od lakših stvari za izvesti u tom periodu, mislim šta se sve moglo raditi. Ono. Moram da kažem da sve što je Debeli rekao za IT govna je tačno. Želim da propadnu kao što želim SNS-u propast. Mlađe, prestani da budeš dobar čovjek, 5 minuta petak vam je, daj sebi oduška. I hoćemo Easy Money od Johnny Amara. Ako može, pa onda ko ovako. Je mu danas rođendan? Nije, pa da. Ne sjećam se to Candy Adalfera. Pa onda je li porno Lala upone najavljen u studiju? Nije. Bog te molao, koliko vi svega zanimljivog u muzici znate, čega se sve sećate, svaka čast mađarske pičke. Ali najviše volim kako se mlađa seća benda Gymnastics iz Rume. Po Gymnastics su svi sećate. Neću svirao sa Gymnasticima. To ozbiljno benda. Bio dobro benda. No, oni su bili nešto u nomi snu fazonu. Jeste, apsolutno. To je bio rumski novinzno. Daško, sad kad spomenu vašu svirku, sjetio sam se na svirku kad sam išao s vama, kad si tamo miksetu donosio za troškove, a ja držao govor za pobunjene paure, da bi na kraju skontao da su u masi sve Mađari i da mi niko ne razume. Jeste, to je bio festival u Senti nekim, nešto Mađarsko ostrovo se zvao. Nisam digao miksetu, digao sam pojačalo. Ili jedno i drugo. I onda su naši troškovi. Onda su naši troškovi. Ja sam to bio fazon, ne. Mi smo mali bend, ali neće nas zabaviti. Jesmo mali bend, ali nismo toliko mali, a smo veliki ljudi. Naravno. Heroj manji od pojačala sam bio.
ne navijati za Zvezdu je stvar vaspitanja, a Exces je top band u odnosu na Šaht direktora. Jeste, bre, Exces, znači šta je Exces? Ja to i dalje, pa to sam i rekao. Dobar band, ali brate, ono... Tri klasa, mislim, šest klasa, ono, Exces stvarno dobro. Raging anti-communism, aching to Ravna Gora. Da, to je nekako, kako bi rekao, to vreme... Jeste, sećate ludih krava iz Kisačana, nego iz Bačko Petrovca? Sećamo se. Lude krave, naravno se. Poznajemo ih. Ljudi, nema, ljudi... Svirali su nekad, ili mi s njima, ili ne. To su nam, ono, drugari sa scene. Drugari sa scene. Candy Dalfer je počasna nišlika i rado viđena na Nišvilu. Izgleda je skupila sve što je ostalo od Lili u Shiri i kupila kuću u Vrežin. Cenili biste vas dvojica te Candinu tetastost danas. O, dje ne bi, bre, ke loži. Jel duva i dalje, kažete mi? Jel ume da, da funa i dalje, dobro. Evo da vidimo kako nas vreme čeka danas. Mađo, mislim da će da bude... Mislim da neće biti kiša naravnih sada. Ko što su Velja i ovaj, kako se zove, i koji drugi su zajedno čekali da... Velja i Palma. Da dođe Sabrina. Ne, Sabrina i Samantha Fox. Nisu čekali ga doveli. Pa doveli su i Sabrinu i Samantha Fox i ovu, kako se zove, sve koje su bile prepičke. Pa doveli da, da drke uživo. Je. Pa da, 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 tako da. Tako ćemo mi ovu, razumiješ. Velja ili će dovel... Nije nas da gostuje, znam da je bila najavljena na Nišvil, da je dolazila sigurno nekoliko puta. A već bila, jel da? Pa bila nekoliko puta, pa to ti kažem. Toliko puta je bila da kupila kuću i da zlazi na Vrežinski bazen. Da vidimo mi... Kupila kuću u jedinoj, jer Pantelej beše jedina opozicijana opština u Srbiji. Ja mislim da da. Da. Pa, može? Kaj, da. E, da vidimo, Srbija ima mikroklima, već se na 13 sve što ima. Ja danas nisam jaknu obuku, samo džemper. A dobro, mogo sam. 13, pa dok je iz džemper. Pa sam ja s ludom brzinom trotinetom došao. Novi Sad 15, već neverovatnih Zrenjanin 14, Kikinda 13, Banjska Kralovac 14, Loznica 13, Mitrovica 15, Valjevo 15, Beograd 17, Kragovac 14, Smereska Palanka 14, Huge Gradiš 16, Black Top, top 13. Preuzmite. Neđetajn 15, Golden Pine 11, The Shadowy 10. Da. Ne imaš lepo vreme za vikend za ovaj tvoj, da, svaka čast. Da, moramo ga pomeriti. Pa vama Vesparima je važno. Pomerili smo se iz Dunava na Salaš na Čenaju. A gde ćete biti? Pa moram naši neki alternativ Salaš. Kraljevo 15, testicles. Telekod Bisike, ali zauzet, Koponik 8, Počumlje 13, Ćuprija 15, Niš 15, Leskovac 14, Zaječar, Dimitrov grad i Vranje po 13. Da. Biće lepo vreme, trebalo bi da ne pada kiša narednih 10 dana. Ne, dobro je to mesto za izlazak. Koji Salaš? Salaš za izlazak iz Ormana, taj? Vidit ćemo. Mm-hmm. Da li smo Orman pa sad kogu? Nema, ok, ko bude teo da izađe. Orman je tamo. To je u redu. Ovi, dobro, dobro vreme, prijet. Pazi, idealnih 24 subota i 25 ne, za vožnju. Mislim da ne može biti idealnije vreme za, pa za vožnju. Pa ima, brate, da se zez... A u nedelju, kome je još rođendan? A ja! All right, ja ću da obeležim rođendan kluba ja. I mene. Dobro, čekaj, ali rođendan kluba u subotu, je li tako? Pa nije, ne postoji datum, ali morali smo spremiti mi subotu u nedelju, tako da ću tako da mi u nedelju i to i to. Ti ćeš dobijeti i jedne i druge poklone. Ma ima poklone. Da kuvam za nedelju, da nahranim milion gladnije usti. Samo tako, ne. Samo tako treba provesti rođendan, svečano i radno. Tako i treba. 8 je časova. Radio Daško i Mlađa. Prvi program. Ju, sad čitam vest, Nemačka suspendovala dozvole za izvoz oružja Izraelu. Kaže da nisu morali da... To? Ja sam mislio da Nemačka otprilike ima ono koji Amerika, ono da nikad neće. Kaže, ovo baš neverovatno je. Prodala sve u Ukrajini, pa nema. Tako već su prodali sve što imamo. Smo prodali u Ukrajini. Kaže, Germany suspends military grade weapons export to Israel permits. Ovo mi potpuno ne verovao baš. Šta kažu military faces u Nemačkoj? Military faces are shocked and appalled. Mene zanima jedna druga stvar. Kaže da nisu, aj pričat ćemo o ovome, kaže da moguće da su samo softverski razjebali ove i da pregrejana baterija za kratko vreme može da kao napravi takvu eksploziju koja simulira 7 grama ne znam kog eksploziva. Kao moguće, kao softverski nabuđiti da se baterija počne pregrevati do malo je to besmisleno. Da, nešto ubiti, ono, mora nešto. Ja bih ga, jeste nekad 9 volti priključila u džepu. Jeste nekad stavio? Jeste bi nekad 9 volti ključem prespojila? Znači, da, ali te nije ubilo, bilo je samo Brate, nije bilo ubilo, jako neprijatno ugašeno. Jako neprijatno, te nije ubilo. Na početku, prvih par sekundi je bilo prijatno. Ovog fali četvrtina, razumeš? Na prvih par sekundi je bilo lepo. Da, ne znam, ne znam, sad ćemo vidjeti. Ja bih voleo, ova tehnologija mene jako
zanima. Nije Pantelej, Medijana je ova, kako se zove. Aha. Da. Dobro, pozdrav Medijana, za Medijanu. Medijana, izvinjavam se, kakav Pantelej, dobro, izvinite. Ajde, ali vi znate razliku gde prestaje, gde prestaje Tele pa počinje Adica. Ajde, Nišlije, da vas čujem. Zna se po frizurama, to se vidi po frizurama. Po nasipu, da znate ako vas neko pita. Ove, kakva stvar ljubite u ramu od naočara mlađo? Nema frke, uvijek za vas. Našli smo, nema problema. Uvijek za vas, a sada da velika si, najava. Da li si, sad će mi... Imam veliku najavu. Ajde, ja. Buće. Dva noviteta danas. Dva noviteta? Slušamo, da. Prvo ćemo slušati nove Delimanose. A to Karvarin četvrtko? A nije. Nije. Prvo slušamo nove Delimanose. E, čuo sam ti posle... menadžer Delimanose poslao novu stvar. Da, sve ok, stiže. Ali stiglo je. Dobro. Znači, menadžer i bas i pevač Delimanose mi je poslao ovaj, pesmu. A poslao mi, stigla mi je direktno iz Njemačke i Digital Warfare nova stvar. Nemoj me za tako, domaći blok. Slušamo. Slušajte, Delimanos i Digital Warfare. Tako je. Prvo Delimanose, onda Digital Warfare. Mine after mine. Tako je. Alarm sa Daškom i Mlađom. I opasan je, ovaj, kao i uvek, Digital Warfare, pozdrav za konjaru koja je trenutno u Njemačkoj. Kako, ozbiljno. Dobra stvar, slušali smo i nove Delimanose, to je kida, vidite, sve kida. Jednostavno, produkcija je živa, scena živi. Živi, da, proizvodi kažem. Se, leti sve novo. Tako da, Daško i Mlađa, kao i uvek, nosimo luč i mikrokozma. Da ne kažem, novina, lučimo. Da ne lučimo, kažem, lučimo na neki tako način. Je, tako je. Mladene, ja sam danas uštedeo već 22 dinara. Jer si pojao šta? Pa jer nisam pojao, pa a nisi pojao jaja, da. Taj trošak od ja ne mogu da dohvatim, ja sam probao, ne mogu da dohvatim dva jaja. A, moram ja, nešto ja, da rešim. Ja bi to. Da se izvinim Tomi, javno bih želeo da se izvinim Tomislavu Miroviću, što sam se uvijek sprdao s njim, on je mentalno zaostao čovjek. Da, i to nije u redu. I mislim da nije u redu sa njime se sprdati i nemojte to više raditi. Počinjemo da ga stavljamo u isti koš sa Jovanom Jeremićem. Pa, on nije on mentalno je, zdrav. Znaš kako, to je dva moguće puta. Jedan je totalni bezobrazluk, a druga je ometenost u razvoju. Ovo je drugo, znači roditelji su mu dali, evo ako što je bilo, njegovi prebogati roditelji su zbog toga što je ono kao trebali su na neki način da ga skloni iz porodičnog biznisa jer bi ga ono bacio niz liticu za dva dana. Tako je. I, ovaj, dali su ga u neporodičnu državu. Dali su ga na posao, dali su ga na posao gde može bilo ko da radi, to je ministar u vladi Srbije. Naravno. Najbeznačajnija, naš ono, bitni, ko pogaće u porniću. Apsolutno je ono, ono ko semafor u GTA, što bi rekli mladi. Tako da, ovaj, dali su ga verovatno, plativši masno kampanju dolaska na vlast Vučića ekipi, ovaj imao kontrauslugu da im učini, da im udomi sina ovaj nesrećnika u vladu i imamo stvarno ono jedan onako da, stavio ga na mesto gde ono ništa ne odlučuje, puno se blamira. A, napravio je tu ono za Jovana Jeremićario je sve sa njim. Ali on je, ja mislim da on nije men, mislim da on, da bi psiholozi kad bi ga pregledali zaključili da on, možda bi trebao oduzeti radnu sposobnost, ne pojma. Ali, ovaj, mislim, dosta pa, je. Pa nakog onog grejanja, butan tuga, boce, tuga je, možda tuga bi. Tuga je, ovaj, on je, ovaj, izjavio je kako, mislim, ta razvedenost, razvedenost od stvarnosti i naš jučerašnji izjav, ako niste čuli, rekao je, evo pogledajte kako možete lepo da budete siti ceo dan za 22 dinara. Da, jedno jaje košta 11 dinara, znači dva vam treba da budete siti ceo dan. Da, kalorijski, on je lepo rekao da to ne, ali nećete treba, vi nećete imati osjećaj da ste siti, niti ćete biti siti, ali kalorijski vam je dosta da preživite, to bih da kažem. Da li si ti čitao o tome što rekao ili si ga slušao kako izjavljaju? Poslušao sam ga. Jesi vidio ti to oduševljenje? Da. Ometene osobe faktima koje su zdravim ljudima poznate ceo život. Pa da, on se iznenađuje svakim danom, razumiješ? On ljud, se ima jaje da se pojede. Da, i može ljudi, jaje. Pazite, jaje. Da. 11 dinara, uzeti dva. Pa vi ste ceo dan ste, ovaj, to vam je dosta za ceo... I onda puding za 11 dinara. Pa ima puding, pogledajte puding. Ali on zvano u životu, on misli da je puding nešto, znaš, kao u naštevnicima, onim gosti iz galaksije. Pa da, stavi, kad sipaš, puding, sipaš u tanjir, kesu, puding, i onda u animacijom se on, ovaj, animacijom se on pretvori u puding. Znači, on ne zna da znači, je potrebna litra mleka šta, ili pola litra mleka da bi se nešto napravio. Šta ne zna. Znači, ali sad stvarno ono kao, prvi put mi u životu sam različio kao, pa jebate čovjek koji je cijel... On stvari kao rođeni brat Ane Brnabić neki. Njih dvoje znači, su. Oni su blizanci. Što bi rekao Gane Peciko. Da. Oni su blizanci. Oni su braća. U njegovom svetu to znači da su... Oni su braća. Znači, njih, zamisli reality show, kad jedno danas zglaznu sa vlasti, da im kazna bude konzerva zatvorena, da ne znaju kako da otvore. Toma i Ana Show. Toma i Ana Show. Šaljemo ih bez para, slušaj ovo.
Zamisli kad jednom ono kao zglajzu, kad odu, mm-hmm. ako ih vidim, ako ikad vidimo kraj one prednječke vlasti, da svi ostali idu u zatvor, jedino Ana Brnabić i Toma Mona idu u reality kod Željka Mitrovića koji je u zatvoru. Koji je u zatvoru. Znači, za njih se pravi, ostavljamo Pink, frekvenciju Pinka, ostavljamo za opštenarodnu zabavu gde će Toma Mona i Ana Brnabić imaju svoj show, šaljemo ih bez dinara u svet. Da. Znači, ideja da ih ono, bacimo padobranom negde da. I da treba dođu kući. Nemaju par, nemaju ništa. Pa ne, zvati se bez kurca u svatove. Znači, najnoviji reality show. I onda, naravno, drugi dan uveče ekipa, ono, spasila se hitne pomoći ih vraća, nazad ne bi umrli. Pa mora, zato što je ovaj napao ključem za otvaranje konzerve. Ano, Brnabić je shvatio da je lakše će nju otvoriti i pojesti nego konzervu. A misli, zamisli taj nivo, zamisli kao... Kako je taj čovek? A njih dvoje kao ono vrhunski, kao ljudi kojima je... Oni, neš, ali njima je čak zapravo... Znaš kao, prvi put me životu palo na pamet, jebate, možda mi nije baš ni dobro biti Moraš se... prebogat od ruđenja. Ali imaš osjećaj sledeću stvar. Treba jesti lebe imaš... paštete, dobro je to, ne treba samo, ne možeš se kao... Osjećaj ne možeš se samo kod Ane Brnović da je glupa i pokvarena kod njega da je samo glup. Jel imaš taj osjećaj kad gledaš? Ana Brnabić je nešto posebno. Pa. Ana Brnabić je živa sociološko, antropološko, psihološka studija. To je neverovatno, to je bukvalno ono, to je Gete, to je Šekspir, to je sve živo uživo. Gledaš bukvalno, gledaš korupciju ljudskog duha. Znači, neko koje on nišči duhom, one, to je moć. Gledaš nju koja, slušaj, gledaš imaš koja... osobu koja ima moć da može da ima dete, da može da ima... Ne, ona bukvalno ima. Ona ima... Pričaš o Ani Brnabić, ona je, to je neverovatno. To je baš ono kao, to kao neki, kao ono, oni romani, ono, Getevski. Kao... To sve liči kao neka čitaš, part. Gledaš... To meni sve podsjeća na Nemačku partiju 33. pa nadalje. Ali ovo je znači, drugo, ono je baš poseban primjer, to je ono je baš onaj case study. Znači, ono slaboumna osoba koja ono se nalazi odjednom... Ona je prosek. Ona je ispod proseka. Ona je ispod proseka. Ana Brnabić ne razume... Ne. Ana Brnabić ne vlada maternim jezikom. Prosek, Ana Brnabić ne vlada maternim jezikom. Brate, srpski narod ne vlada srpskim jezikom. A dobro, ali... To je prosek. Ali ona je funkcionalno nepismena. Ana Brnabić ne razume pročitano. Da. Zna da pročita. Ne, Toma Mona ne razume pročita. Jedno i drugo. Samo što ti kažem šta jedno, šta drugo radi s time. Mislim s tim nerazumevanjem. Ovo je mnogo... Kako ko koristi svoje nerazumevanje? Ana Brnabić je naravno mnogo opasnija. Ana Brnabić je suočena sa prepovedom. Kod Ana Brnabić imaš nekoliko faktora. Ona je meni fascinantna iz 100 aspekata. Pazi, ona ti je kombinacija, znači muškobanja sta lezbejka, to ti je loša pozicija u srpskom društvu, da. Užasno loša pozicija. Da. S druge strane, prebogata, to ti je super pozicija u srpskom društvu i u svakom drugom. Ali ona kao, znači, to je dokaz da je čak ako si prebogat u srpskom društvu, možeš da budeš i uspešna lezbejka. Pa, ako si prebogat. Ali ne možeš, radi se o tome da jednostavno neke stvari novac ne može da obezbedi. Znaš, njena duhovna oštećenja, pa njena duhovna oštećenja usled ono kao tog nekog, kako ti kažem, ona je progonjena. Iako progonjena je bila, da, progonjena je u mladosti. Ne progonjena, sigurno, da. Ali u formativnim godinama je bila progonjena. Ne. Ona je do formativnih godina morala da bude progonjena i onda je odlazila na more. Mislim, gde nije bila progonjena. Onda, kako bi ti rekao? Bila je progonjena, ali je u zabekstvu imala novac. Za razliku od svih ostalih gejeva i lezbijke u zemlji, koji ono imaju da ćute u ćošku. Dakle? I da ih niko ne provali, znaš. A ovaj, sad, kod nje imaš tu foru, onda u kasnijim, ona ti se uključuje kao te, mislim, roditelj je, naravno, pošto je ono hopeless case, jer je nizašto, ono, kao njima baš ono, kognitivno nisko. I onda kao onda roditelji je uključuju u neke kao znaš te vode gde će ono kao raditi. Šalju inostranstvo. Šalju inostranstvo. Njihovi ti prijatelji iz te nove elite će pomoći da ovo ono. E, a onda kreće ludilo da je ono kao se bivša srpska nacistička organizacija pod vodstvom ono kao Aleksandar Vučić transformiše u kao desni centar i kao potražuje da bi završila transformaciju iz onog srpskog nacizma u srpski neoliberalizam. Ovaj, trebaju ljudi, simboli poput Ane Brnabić. Ona je tržišno bila potrebna. Ona je tržišno bila potrebna. Da, oni su je ono kupili. I tu počinje kao njen tu kreće taj faustovski ono nagodba sa đavolom, da ona kao, ali kao to čak nije ni kao faustovski, jer je Faust inteligentan. Ona je nekako pola, njen život je neka suluda kombinacija stice okolnosti, ona je objekat, ne subjekat svog života. Ona je objekat u rečenici svog života. Da. Nije subjekat. A ovaj čovjek što je se iznenadio činjenicom da sa dva jajeta čovjek može onda da preživi. Onda joj u drugom sazivu pridružuju brata blizanca koji ono nije da, bio. Koji živi ispod stepeništa ipak. U odnosu na nju, kao, mislim, on je... Koji je do javnosti došao... Njega ne smiješ ostaviti s šibicama samog svi zaboravili da je Toma Mona dugo bio kritičar, znači prvih 8 godina vlasti Aleksandra Vučića, bio žestok i kritičan njega sa libertarijanskih pozicija. On je bio libekovac.
Toma Mona je degenerik iz Libeka, razumeš, to je ono kao to je fenomenalno. On je bio taj ono onaj ekstremni proletarijanac i tržištarac. On je teški Boškić, bre. Da, ali ono fazon je što je on svesniji, kako ti kažem, za razliku od Ane Brnabić koja je ono lutala i tražila se, bila ono borac za pravo bespravljenih u mladosti, ovaj je od početka u fazonu ja moram da štitim interese dece rođene sa srebrnom kašikom u ustima. I ona kao tipa sva deca koja jedu u životu samo kavijer su moja, ono, znaš, ja moram da ovom plebsu, ovim paštetarima i jajarima od par jaja, pa da, moram da im objasnim, znaš, kao da postoje superiorna bića, yeah, koja jednostavno ne mogu s njima u isti, ali ja mogu da, oni nikad neće znati kako je meni, ali ja mogu svojim neverovatnim intelektualnim sposobnostima da zamislim život na dva jajeta i podigu. Sve skupi njemu egzotika kada uzme pojede onaj sandvič koji nikad nije jeo. Ono, znaš kao, pa ne, da uzme zaloga i on misli kao, znaš kao, prvi put sam pomislio kako možda nije dobro jesti samo kavir od početka života. Nije, brate. I ona priča, da nije dobro. Bogati roditelji, ukoliko vole svoju decu, treba malo da kriju to bogatstvo njih na početku. Pa naravno. Mora, da im stvore žudnju, želju. Tako je. Znaš, tako nešto. Ono pa ne može odmah i Grace Scully svi masters. Ne može, ti ne može. Razumiješ, ne može odmah šest gitara. A to čak, što najgore, u današnje vreme ne treba ti ogromno bogatstvo da bi detetu ubio želju i težnju. Znači, možeš običnim telefonom to da uradiš, ono malo boljim. Znači, daš mu telefon ruke jako rano i odmah si mu već poništio ono kao želju za istraživanjem, za znaš kao za takve stvari. Za žudnju, za nešto sačeka, da nešto mora da napravi, da do nečeg dođe. Ali pogotovo, on je mega ekstremni primjer. Da, on je dijamantska kašičica u stima to nešto, naš, kao, i ništa se nikad nije iščekivalo, nikad se nije želelo. Roditelji koji s njim takvim ono niškoristom. Da, nisu se ni bavili njim. Pa da, ćemo iskreno, znaš. Oni su uvijek bavili, oni su uvijek problem. Njim se bavila neka tetka Dragica, razumeš, koja ga je čuvala, kuvala njima u familiji, bila mu je pomajka kad je on napunio 18 godina i kad počelo mu se diže, oni mu je sklonili i ono i poslali ga u neku školu. I poslali ga u ministarstvo. Pa ne, poslali su ga negde, on je završio neke mega trendove, garant. Znači, meni super. Šta kojom fakt, šta je on završio? Pa man verovatno napolje nešto ono kao nešto. Pa ne znam o njemu, da završio nešto. A nema se stvar njega stvar ne može da da nema nikakvo životno iskustvo, apsolutno. Nikakvo, on izađe ono ništa. Kao, ljudi, jeste znali da postoje da kao automobili, ali kockasti veliki u koje se stavi više, bože, 50 više ljudi sam video. Da. I to ide ulicom. Ko to ušteda, ljudi, ušteda. Znate šta još postoji? Ima, da, ima ovako kao put, ali nije put, nego dve metalne linije između, da, onako drveni neki kao merdevine. Ima ovako, otvori se slavira i ne curi Coca-Cola, nego ide obična kao voda. Kao položene merdevine i po tome ide gomila tih tako kockastih, ono, nekih kao vozila. I tu stane, ljudi moji, ma jedno 300 ljudi stane sigurno. Muči vas zatvor. Hemoroidi. Čir na 12-tecu sa kormilarem. Tu je Sikofitol. Sikofitol. Sikofitol pomaže. Sikofitol. Da se podmaže. Prikorišćen Sikofitol, pozdravite se, želim se ga u cam, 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 cam. U 9.16 čitamo poruge. Čitajte poruge da vidimo. Imali se... A, kaže, svaka čast, ova tolja ga pokidao. Dobar. Levičarski beogradski sindikat, dobro, mislim da ovo nije uopšte loš opis. Pa, kaže, ovako, utuli malo? E, utuljen ti instrumental. Je li uspelo ovo s Delimanom Simodašku? Usrali se na mesto da si stigao do šolje. Ja sam slomio nokat otvarajući kutiju probiotika dok je trajala najava. Ne može jedna baterija da eksplodira mlađe onako, može samo da se zapali, da smrducke i da pravi dim, ne može da mislim, ako biti nešto radi, napravo biti malo opet kotinu. Kako ne može, može da eksplodira? Ne može da eksplodira, baš ono, kao zašto je tako napravljeno. Ono. Ne može baš, nema snage da ti napravi povred, ono, možete opečemo. Pa dobro, evo ja sad učitam u novinama, ako su oni izmislili. Pa lupaju, da, mora, eksploziva je bilo, brate, eksploziva. Bilo bi te, bra. Marko Đurić, nevera, ne blizanci, mi smo trojke. I sve da kako su ga, ja, majko, Mila, slali ga u Estoniju, kad smo kod Marka Đurića. Da. Sad ga šekao, pa kao, mi smo sad kao, imamo tu kao, znaš, ono kao, preemptive diplomacy, kao mi ćemo pre, ono, znaš, kao, malo ćemo da, ono, da, preventivno ćemo da delujemo. I posle ćeš, pošliš Marka Đurića, znaš kako, ono, gari, prijemo te... Kako to vređenje, onom, kako to vređenje, pošliš ono čoveka, kako je to uvreda za ono ko s njim mora se sastane.
kao, znaš, ono, ako su, pa nije nego samo Borat i dolaze. Ti šalješ nije, Borat. Nije ni Estonija, brate, ono, to je, ono... Ne, ne, nego naš čovjek je Borat, jebote, ali ono... Ali nije Marko Đurić Borat. Ma da, jezi nije, je, jebote. Nije, to ti isto, jebote, isto srebrno-kašikarska škola. Znači, to je form, imamo tu neku, imamo ono, elite squad of... Nam žvala je, jebote. Kao, ovi bre, Tof Tvec iz ovoga, bre, iz ovoga, iz Monty Pythona. A si ga bio kako se smeje, bre? Debil, čovječ, razumeš, naravno. Ali je fore što ono kao, znaš, ti, mislim, znaš kao, Marko Đurić je za mene onaj čovjek što onako tapše, pa onda oni, sećaš kad je on jedno vreme, on je kao, znaš, on isto bio taj evropski, proevropski. On je bio Tomo Mona pre Tome Mona. On je bio proevropska frakcija, tako, zato je doveden u Vučića da ga ono odčetničari i da mu da ga zamota u belu za, u plavu zastavu sa žutim zvezdicama. Ali kao i sve ostalo, gone horribly wrong, umesto da on za Evropi Vučića, ovaj njega početničario. I onda smo za godinu dana dobili debila koji trči da ga uhapse na Kosovu. Da. I onda ispadne tamo majmun, razumeš, pa onda ono kao, pa onda ono, pa ono trči, sećaš onog džogiranja. Sećaš se onog namještenog džogiranja, pa onda obrišite ovo da vas ne bi... Ovo ja sam, ono kao, da, taj glas ovaj samo je, deo prvi. Ona mi mi, on baš ima ono glas ko ajkula, mi sve uvek kod njega nije u redu. Kad se smeje, smeje se jako neprijedno. Mi smo, baš mi smo trojke. I ti pošliš tog, znaš, ono kao čovjeka, on je bio ambasador u Americi. Da. Kako to moguće? Kako je pa to moguće? Pa moguće, zato što ti se treba da imaš loše odnose sa Amerikom. Da nije, brate, njega. Nije. Da, ne, ne, nego, ja, znaš što ja mislim, Vučić, pošto ono kao, Vučić kao ono number one američki čovjek ovde, ono, treba da ima formalno nekog tamo, ali da znate kao, to je debil s kojim se ne razgovara, idete direkt kod mene. Da, razumeš, na taj način, na taj način, u stvari kao, moramo, svaki drugi ambasador koji nije Marko Đurić bi kao nešto uradio. Bi kao počeo nešto bi mu se omaklo da uradi od svog posla i zaduženja. Ovaj nije, brate, razumeš? Otišao bi negde. I on je bukvalno bio tamo... Svi tebe da si ambasador, reći, ono, znaš, ono, koji bi, šta bi se tu desilo, razumeš, ono, dobe bi par... Ja ambasador, pa mi bi bili 52 Ne, doveo bi, ono, 52 benda u Srbiju na osnovu, ono, sporazuma. Na svi, mislim, znaš, ono, kao, ne, možeš... Znaš, njega poslao tamo baš zato da kao kao placeholder, kao ono, znači čovjek koji zadržava neko, čovjek koji pazi na našu ambasadu, eto to je to. Ma ima to, ja kapiram da su njega tamo ono, znaš, ono da su ovi profesionalni diplomate koji tamo radili, da su mu samo bili, da su ga nešto zamajavali po ceo dan. Rekli mu, evo, rešite ovu krštenicu, rekao mi predsjednik, nešto mu davali da ono. I sad je to, on je šef naše diplomatije. Znaš, točno vidiš, kakav sve te... Čovek, znaš kako to vidiš? Da, on, vidiš, ono što zapravo... Ivica Dačić iz njega bre mag. Naravno. Joe Trixie. U trenutku kada... Ali po tome vidiš, po tome, znaš kako, po tome gde je stavio debile, vidiš šta Vučić zapravo sam radi. Kontaš? Da negde kao ne može baš toliko brutalno se posjeri ustav i zakon i međunarodni čak protokol, kao tipa morate da imate nekoga, a pošto je Vučić naš ambasador u Americi, da, sve vreme, kao i sve drugo, da. Kada i naš ministar inostranih poslova, i naš ministar unutrašnjih poslova, tu onda stoje ili ono kao, naš, ljudi, ono, znaš, kao tako neki, ono, de fikus, figuri, treba tek da stignu do fikusa, ono, za 150.000 godina evolucije. Mm. Ove, pa nemojte me sa sindikatom poriti, ljubi vas brat. Pa dobro, šta je, Beogradski sindikat dobro zvuči, jebo. Levičarski sindikat. Sindikat dobro zvuči, to sve, ono, dobro zvuči, jebi ga, samo što čisto zlo, jebi ga. Ove, Đurić je neki unuk Najdana Pašića. O, majko mila. Ove, citirat ću jednog od vas dvojice. Marko Đurić izgleda kao da su ga sklapali skinere, ajte, bez uputstva. Ovaj na tom snimku iz Estonije se jezivo vidi da je debilko. Su ga presjećali u društvu pravih diplomata. Ne, ne. Primili su ga lepo, ali u fazonu primili su ga, tamo su ga najeli govnjem. Držali su ga, znači to je bio najkraći diplomatski sastanak. Koliko najmanje po protokolu može da traje sastanak u diplomatiji je trajao. Kao u fazonu vreme je bilo, pošto imaš te kao neke turnuse u diplomatiji kad se kad ide kao u zemljama kojima je bilateralno odnos, imaš neku foru da se kao moraš posjetiti tu zemlju na nekom diplomatskom nivou, da li nivou predsjednika, ministra inostranih poslova, ambasada, nekom nivou morate držati diplomatske te neke, kao da se viđate. Da. I sad kao bio je neki taj redovni ono, sastanak sa Estonijom i ovaj sad čalje ovoga, jer Estonija sad baš nije na ono, što se kaže, dnevnom redu, ali će biti, jer će da bude jedno od onih koje, mislim, na kraju krajeva ti je članica Europske unije koja odlučuje o tome koji će dalje biti primljen. Tako to funkcioniš. I sad kao ovaj pošalje ovoga. I sad ovog bukvalno, pošto bili u fazonu kao, šta treba da, sve te pribaltičke zemlje su u fazonu kogod je na bilo koji način dobar s Putinom, nek se teru pičku materi. Jasno, to je. Njihov zvanični stavi, to je to. I onda su ovog istrpili, ono, istrpili su ga, ali bukvalno, dobar dan, ćao, seli preko puta njega, rukovali se. 29 minuta, ajde polako. Kao trebalo, paljba, ništa, nisu ali ovaj bio... Da, šilja. Bio je šilja i onda kad je završio ovaj... Ali kako je izašao ovaj ministarstvo poslano zvanično Twitter nalogu kao,
Da, kao ne, bukvalno ono kao ono, diplomate koje se rukuju sa ratnim zločincima i ne znam, agresa, kao ono baš ga, baš onako neprijatno skoro na ivici nediplomatskog ono. Da. Tako da ono, to, i to mu je bio prvi kao, znaš, mislim, otišao je, napušili ga i vratili ga kući. Ono, to je. Zato i služi. A za to vreme naš predsjednik se bavi i pravima svih naših građana, pogotovo kad su obespravljeni u inostranstvu. Da li si vidio juče Vučića koji brani Sergeja Trifunovića? Naravno, samo smo čekali to. Ali moram da priznam da je... I dvojice će se zajedno setiti da su im pradede bili. Neće, ono... moram sad da branim i ovog nesečnika koji je bio u fazonu, ovaj, koji je posle toga izjavio. Nemoj me, ovaj brani. Pa je to, izjavio, kaže, kad mi prođe, ovaj kaže, se planiram da uzmem hrvatsko državljanstvo. Mislim, je vamo. Moram da priznam da je bilo onako... I didn't see it coming. Ne, ono, dosta je bilo jako. S obzirom od koga i kako je mi vrlo dobro. Ako je, ovaj, tako da je dobio 60 dana uslovno, neće ići nije u kakav zatvor, dobio 60 dana uslovno, da plati kaznu od 150 evra za ne znam šta i neke troškove i mora da napusti Hrvatsku na 90 dana i deportovali su ga. Tako mislim da i nakon toga može da se vrati. A onda posle završi. Može valjda da se vrati i da pritom pazi jer ne sme napravi nikakav ono prekršaj da neće onda ići, ne znam, ostatak da provede u zatvoru u Hrvatskom. Dobro, kad mu prođe ta uslovno, koliko je uslovno ima, onda više... 60 dana, da. Pa jebe mu mate. A da, u stvari, taj period će provesti u deportaciji, jer ne može 90 dana da uđe u Evropsku uniju opet. Jemo kako će igrati predstave u Hrvatskoj. A da, u stvari on kasnije uvek na predstavi često ne dođe, tako da sve okej. Okay. Da. Neće biti strašno. Jo, majko mila, ovaj pa kaže sestri eksplodirao neki power bank, napravio pekotinu na ruci, eto to može. Ovaj izbacilo da je normalno dima. Pa onda kaže u... Ja ovdje kaže da može da eksplodira, sad jebe briga. Mislim, eksplozija je sve, jebe u mađarska eksplozija, vrlo je arbitrarna stvar. Pričamo o tome da te povredi, ono, kao eksplozijom kojom ćete povrediti ne može bez eksploziva, znaš. Nema. Evo ga, šta kaže Marko Nicović? Šalim se, nisam. Izvinjam, ti ništa čutimo, izvinjam. Eksploziv može da pukne, ja sam gledao olovke koje odnose deci gumice. Čekaj da vidim, mnogo ovako kaže, ova akcija koja je sigurno trajala i dugo planirana, rezultirala je vrlo ozbiljnim napadom na strukturu Hezbollah u Limanu. Ima mnogih mrtvih ranjenih, to je dobro, sad ovdje nema ništa, ali negde... Bio je to čist sajber napad. Znači nije bila bomba. Pa bio čist sajber napad. Nije bio čist sajber napad, bio je sajber je aktiviran. Znaš što je aktiviran i porukom? Mhm. Još neki kažu da je poruka bila šalom, što bi da bude veći cinizam. Ju, to je baš onako šalom bam, ono. Da. To je ovaj kaže, jebote koliko ovo tačno, baš tako su vrbovali kad su osnivali stranku. Pa zašto to je jebiga ono? Znaš, Srpsku naprednu stranku nije napravio Aleksandar Vučić, ljudi. Mislim, Srpsku naprednu stranku su pravili ono State Department, CIA, naša tajna služba i gomila nekih ono diplomata po i uz ono uz ovaj, kako bih rekao, uz jako konsultovanje i FSB ovog tekstbuka. Jedni tvrdi da je bio eksploziv. Godina je uslovna. Drugi tvrdi da nije bio. 60 dana godina uslovna. Aha. 60 dana, znači godinu dana. Dobro, godinu dana ne smije napravi sranje u Hrvatskoj, a 60 dana ne smije da uđe u Hrvatsku. Što znači faktički mogu da ga uhapse za kenjanje u Hrvatskoj jer je napravio sranje. Mislim da mora da bude nešto iz ovaj domena prekršaja. Ma naravno, jebote, ne za ono. Delo moraš da pošli, ne možeš sad zabaviti. Dobro, recimo da sere na benzinskoj pumpi Plitvice i da napiše govnetom pušim kamion džema i broj telefona. To recimo, za to bi odgovara. Ne bi. Ali da, reci, ali da napiše ACB bi. E, ovaj Daško i mlađe sa vama u 9 sati 30 minuta vreme. Ne mogu da verujem da sam community otkrio pojavu Nemanju Đorđevića tek sada ovog iz 90-ih ovog. Ne, ne znam, mi smo mlađi. Mlađi su, sad su pokazali su fascinirani. Nemanja što voli da uči. Mlađi što je teo da uči kad su dok se dogovarali što ti protestuju. Kako ono julovsko sveće. Ne, to taj balans psihofizičke odvratnosti. Na polj me neka vrsta malog Ivice Dačića bije. Ja sam ga tako doživljavao. Sećaš te cela ekipa iz kojih je samo Ivica Dačić ostao? Dušanka Đogon Tonović na koji se voštilo, da. Goran Perčević i Ivica Dačić. Troje, ono, ljudi, uspavljivo sam se cijelih 90-ih zamišljajući kako ih, sad koga šta, nisam sve isto, ali ovaj, bilo je teško. Mladene, sad, čekaj da ja sad ovim mojim, koji je, još nisam... Džogu si streljao, bi ja prepostavljam, ili tako? Pa znaš mene, ja sam u zonu, kao, treba upasti tamo, jebati Ivicu Dačić i prebiti Dušanku Džogu. Ili tako nešto. Već šta ja znam, da. Ovo,
šta ti, ajde sad, dok ne nabodeš. A, znaš da moram da ga cackam. Ajde, digni crni regler lagano. Evo, moj crni regler se diže. Ja drugi regler i nemam. Čeže? Crni je moj. Čeže? Uh-huh. Imamo ga. Vidi. Ušt. Kako se zove lik? Izvinite, Milan Vasić, Metohio Vojavlio. Spremimo se. Jo. Milan Vasić nakon hitova podajte o Soko Sivi. Metohija, to šta sam ja uzvikivao pored prve sekcije sudusnošaja. Moj omiljeni ovaj, kako bih rekao, kosovarđija u etno muzici. Ne, ja volim, ja volim što krene sa... Ima stari prsten vekovni, piše da, nešto. Olovkom, kako ja ne znam. Mm-hmm. Gde kupio ovo olovko, on se proizvodi 1860. To je car Dušan Slini, prvi pa napravio. Sam čarnu goru, sve vrhove prokletija. Ne, on spaja sve. Sve spaja. Sve srpske zemlje. Da. Sija moja. Bolje Metohija. Metohija, se ga probuje sve, ali Metohija, pa, evo ga piše. Seća se nečega i piše. Digni još lomac, Metohija. Znate, oni mogu Lenjo. Da mogu oni jednu pesmu da naprave, da ne skinu s kurca. Ono. Ali ovo Lenjo je. Kako, ono, kako Lenjo si, ono. Ali znaš što mi je najbolje? Ovo je insistiranje na jadnost. Ja prijatelju gej si, ono sad, da. Sad, prijatelju nemoj, molim te. Nemoj, braći, jao. Gledaj. Da, on je Crnogorac koji spaja Srbiju s Crnogorom, tako preko Metohije. Ne, on je Kosovar, Kosovar. Aha. Deca se igraju trule kobi. Znaš, da. Nema, 60, ono, 60. godine 18. veka su u toku. Ono. To je neka lažna... On ima stari aparat. Mirka, neka lažna Mirka Vasiljević. Maturi, gledaj ovo, gledaj ovo borbu protiv... Lažna Mirka Vasiljević. Borba protiv savremenosti. Pa ovo je, kako izgleda, pa ko ovako izgleda jebote lebac, ono. Ovo beru rukama grožđe. Pevač. A evo klinci igraju trule kobi, ja kasnim. Carski vinogre. Ko ovako, evo, šta s vama nije u redu ljudi, ja neću ovako da živim. Ne, ovo iz fundusa, ono, ovo je šotra prošlost, šotra prošlost. Da, šotra. Šotrost. Zagledala se u njega, i kako čivkaju, zagledala se. Ovo je Mirka Vasiljević, jebo. To je Mirka Vasiljević. Nije, pešno sve. Mirka s AliExpressos, sa Temua. Mirka sa Temua. Jebeš mi Mirka, jebo te. Evo, jako puno dece trči, jebi ga u belim košuljama. Zakuca mi se. Internet, na, previše je ovo, ne, previše prejač, ovo dobro. Preve. Ja ću vam, sad ću vam preve, ja ću nastaviti. Metohija moja, lio, a ide u crkvu, jaše na planini, skače, obuče u neku tradicionalnu garderobu. Sad, devojke, vraćamo, pa kaži. Livadico i kapio, belo stado i čobanče. Kakav lik je, evo ta, stane lik, ono, ja u puno dece trči za njima, sad ću se okrenuti vidjeti da ih nema uopšte. Ali ovdje ova deca tek treba da čuju radio, a kao ovaj televizor. Evo, neko baca fazone priča. Gdje su ovi deci kupili ove haljine iz ovo? Ovo je ranjene oreo haljine. Evo, skupila se ekipa iz preprodanih, oni pričavice. Ovo je ranjene oreo haljine. Evo, žene obučene kao, kao da je 1215. Kako ne zna, ovo kako ide ovo? Ne, kako da igra ono pijenu. A on piše, što on crta grožđe, šta radi? Zašto ovo je... Ova, nije to prava Mirka Vasiljević. A nije prava. Ali je lepa je. Krv ti jebem, ovo još ima minut i po. Ovo nema kraja. Ja sad staru majku gleda. Jesi stigli do stare majke? E, nisam stigli do stare majke. Ide ulicama Hadži. Priča. Ulicama Hadži su kakve. E, došao da je kupi od stare majke. Jebute, ovo je Mirka. Evo, e, a ašikuje se sa ostalim frajima. A deda ima brkove. Izađu uveče. Deda ima Staljin brkove. Izađu uveče na sokak, pa malo priču. Deda, u karirnoj košulji teški Staljin. A sam sinoć očijukao sa lepom. Došao da kupi. Došao da... Lepom Milenom preko košulje. Došao bre, ono, loži se na, gledaj unuku Juri Babu, ovaj u našem fazonu. Lepeli su naše devojke, a što bi popušio kurac sada. Ao, što kaže, jesu sve fine, babu. Sine. Evo da je baba da ne možeš da jedeš kad je vidiš. Što da te možeš da jedeš? Pa to je ta baba, da. A? Živi me neki restoran u Beogradu. Mora babu da pita za unuku. Da, razumeš, pa depresa. Dođeš, pitaš babu, viš ti se ništa ne radi, ono. Da. Dobar dan, stara majka, došao sam da, a, never mind, ono, idem da pušim kurac. A nije, da. Sada sam za cjerku da vas pitam, ali imate li možda nekog sina ovde dobro? Da. Momka, kako vam treba? Donela mu ašik vode. Vola bi nekog patana. Donela mu ašik vode. Mislim, nije u redu, ovo je dede mnogo u boljem stanju od babe. Ako su baba i deda, ako su baba i deda, ista generacija, nisu, dede je bre, mnogo bolje. Nisu, bre, to je sin, to je deda. Nije to baba i deda, deda nisu. Ovo je Čiče, babin sin. Čiča, Staljin, Brkovi, bre. Mirka Vasiljević, materi. Jer jeste Mirka Vasiljević, pa da. Znači, sve... Ja, Mirka, možeš ti
bolje, jebote. Koliko si para dobio? Gledam stare. Ali zategla lovu za ovo. E, ali kao, gde ste snimali? Ste snimali na Metohiji? Pa nismo baš snimali na Metohiji. Jebi ga, više smo snimali onu predgrađu Kruševca. No, dobro, nema veze. Dobro. Ono, znaš, ali... Ništa mi ovde nije jasno. Ma, mogli su nabaviti bolju babu? Ne, znaš šta je ovo? Restoran blizu, sad ću ti reći šta je. Tamo na Novom Beogradu. Jako puno para su dali za glavnu glumicu, da, a ovo ostalo je bilo, brate, ono, dobro, skuplje gde možeš. Dobro, da. Su platili mrtvu babu, šta misliš? Babi? Su ovo babu platili. A, no, dobila, baba dobila nešto pare. Ma nije dobila pare. Ba, dobila je, nemam pojma. Magnet da uradi. Da, da, da uradi magnet. Da, da, da. Da, magnet za unuku. Jeste, ono, da, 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 da. Neki užas je bio. Platili su je nekom lekarskom intervencijom. Njemoj su, da, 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 da. Baš se vidi da je tako. Baba dobila nove zube. Ovaj što je, ovo nije njen, to si ti pogrešio. To je stara majka. Ti si malo se zajebao. Stara si... majka. Najstarija živa žena u porodici. Stara majka je queen majka mother. Od njenog, njene majke i oca. Ne, ili maj... da, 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 pa queen mother. A ovo što je bio tamo je čača koji, on prvo priča sa babom, pa tek onda ulazi na gajbu. Ovo je čiča s vrkovima, je Mirkin tata. Je Mirkin tata, a, da, da, baba, da. Ovo je baba. Da, ali ima majke. Može čak i prababa. Gde je majka mi? Pa, šta će majke, brate, ono, majke su ono u kuhinji. Da. I radi u Prištini, ne može da dođe. Ne može da, radi na univerzitetu u Prištini u Kraljevu. Što je izmešteno, ne, fali mi nešto u ovoj priči, jebote, okej, okay, ovo berba i sve to, okej, okay. Mirko Vasiljević, ali fali, fali da će ovo garije, fali da će ovo garije za jedno šest godina zateći u motelu sa dva garija kako odvaljuju, ono to fali. Garije, ono, takav, ono, vidi se. Da, takav žiga sotler, majko moja. Ajmo, djeca, eto, ajmo. Hoćemo ovo? Ajde, ili jednu pesmu. Ajde, jednu pesmu. Ajde, kratko, ajde, kratko. Ramons. A ako je Mirka Vasiljević spala na ove spotove, možda je vreme spoju u prvom servisu. Sve, sve se čini da smo sve bliže cifri oko koje se možemo dogovoriti. Ovo je, neko, mala produkcija. Ovo je teška kafana, je moja sudbina. Pa da, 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 ona me meni uzela. Otkad je Metohija volka bugarska? Kafana je moja Surinam. Kako bih mogao se priključiti Retos, Retos futbal košarci, tamo vidi, tamo nek te ovi sektaši iz community prebace u RFF grupu. To je elitne, ovaj, etilna. Pa onda kaže ovako, u poslednjem sranjima u Hrvatskoj Sergej postao ozbiljan kandidat za, da zapremi nacionalnu Vučićevu penziju. Pa onda ovako, Daško, pošto je čovjek istračan od kukusa, koga bi pre ženio, Kosjerenio ili Lenu Kovačević? Dakle, ženio, ne mislim na tamburanje, to znam da je Dara prvo kod tebe. Ženio? Ženio. Pa ne bi nikog ženio nikad. Ja ne mogu zamislim šta će mi žena u pičku materinu. Šta, pa da, šta će pa meni je li rekao onaj čovjek na granici u Belom polju, šta će ti žena kad imaš su, da. Kad imaš mašinu za pranje suda. Pa šta će ti ona, rekao čovjek sve. Mislim da se više dobro, loži, ali više se loži na Lenu Kovačević nego na Kosjerinu. Bolje ti je Lena od, od Kosjerine. Lena Kovačević ima to nešto. Ne znam to da objasnim. Ti znaš da sam ja čovjek. Ne znam šta ono. Kafe, skuplja mi je iz nekog razlika. Iz kog ti razlika skuplja? Iz nekog razlika mi skuplja, ne znam. Ja ne znam. Jedna sere Snickers, druga Twix. Da. Naš ono. Danas četvrtak je naš fantastični sremački body count bio u sklopu ili puštate rok apoteku, nemojte da zaboravite. Pa kaže sada, kaže ovako, lež baba, umirem, kao grozno ste, lež baba. Jeste, Mirka Vasiljević, deca su njena, tako znam. To su njena deca u spotu. A što je mazno muziku od Nisam Peder Harisa, da, ovo je kafana moja sudbina. Na, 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 Jao, gospodine, znači peva ovo sranje o Metohiji samo da ne bi ispao iz društva kao i svi ovde što Kosovare. Jedni drugi drže za jaja, pa ko prvi kaže da ga malo izabole za Kosovo, odmah mu jaja gnječe. Ajde, mrš svi. Da, ali sve vidi, polako se to pomera. Sad će i vlastima trebati da ljudi malo više kažu boli me kurac za Kosovo, a i za Metohiju. Naravno, seće će se ono u pesmama. Kad smo već kod boljene kurca za Kosovo, da dodam da me i za Metohiju zabole, će biti uskoro prihvatljivo. Ali, pravi, to što danas sme da se kaže u javnosti i što po komentarima to pre 10 godina bukvalno bilo pa spaliti kuću. Znači, ma polako da, se pomera. Da, pomer, imamo, da. Imamo progres. Pa si onda ima jedan period. Ono, zajednica, opština na da, severu, Kospeta. A sada, da, i što sam pa sad, sad, no, sad, sad je, ono, sad će naći. Sljedeća pesma će biti. Da. Nema problema, ići ćemo 1000 metara iza granice. Se, ne, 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 nego će biti ono kao Preševo pa ću, i Bujanovac i dalje Srbija. Pa ću podići u dinarima da. Penziju i duvati s njom u prste. Da, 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 to je to. Na, na, na. Menja se kažu, narativ. Kaže, on spot fali scena kako Grand Hotelu čeka Paju Levijana, a ovoga Kurti ne pušta zato što nema potvrdu u vakcini.
Kaže, malo se kralo u pesmi, a komp progurao tromb, zakucao ga mali šlog od blama, gasio ovo govno, kaže Paja. Uspeli ste da ne čujemo nijednu reč ovog užasa, svaka čast, a mi vas malo i štitimo, jebi ga. Jebi ga, mi smo tu primimo metak. A, kaže, naravno je Mirka, da god vidiš 7 plus dece Mirka je. dobro. Mirka zaboravila kako za prvo dete, koliko ih ima, majko moja. On ima petero dece sad, koliko ima Mirka? Du, ja mi izdima, da. Išli da ugrade cipzer dole. Ne, sad će mi lepo Mirko da zovemo da dođe. Ove, mladine, šta kaže tođe? Željko Joksimović, Imperija uzvrća udarac. Imperija uzvrća udarac. Željka Jovane Joksimović, znam misli na Imperiju Željka Jovane Joksimović, šta su oni to napravili? Pevač je kompozitor posljednjih godina uvećuje prihode svoje kompanije čak 14.400 puta. Sad ćemo da vidimo. Željko Joksimović je karijeru počeo kao kompozitor i videli smo fotografije s njegovog prvog venčanja iz 1995. od kojih nija, još uvijek nisam spravo zaporio. Kako je to dobro, da, to je stvarno, to ko je video njemu je stvarno, ko je video, ko je to video nije dobro. On je radio i numere za predstave, recimo Mandagra, pa Ljubinko i Desanka, Mandragora, Roblo u ljubavi, Pešice, Mandagra, da, nemam. To je još gorat kamagra. Nemam da platim, neću da platim. I druge predstave, sve one koje ste sigurno hipo hiljadu puta ne videli. Sad ćemo da kažemo ovako, da kaže, prekretnica na polju njegovog solističkog rada u oblasti pop muzike smatra se 2000. godina, jeste Milenijumska buba je dosta pozitivno na njega uticala, kad je prodao svoju milenijumsku bubu, i dodao i kupio Autostar 10 godina. City Records, prvi album City Records, upršće se niže hitovi telo, vrte noć, kvari nenog i vreteno je to. Kako mrzim tu pesmu, znači ipak. Prelomna godina, 2004. godina, kad je prelomio koleno. Lane moje izlazi jest. Lane moje 2004. Ma to je pre 20 godina. Jebot, to 20 godina tog sranja. Jedemo se oporavimo te 20 pesme. Godina tog sranja. Mi 20 godina duvamo u... A molitva? Marija ipak stavi kesmu u glavu. Molitva je za Lane moje... Znači, pesma sa vrelog asfalta. Znači, 20 godina, mi 20 godina mislimo da će neko slušati naše poluetno sranje. Lane moje je početak našeg kosovaranja. Ne, izvijem. Jeste, muzičkog. To je to od ranije. Nego, Lane moje samo... Naše vraćanje u srednji vek. Lane moje je moment kada su dodali struju na gajde i stavili dron iznad ove. To je moment... Da nije dron iz 2004. Znam da nije, ali slušaj da ću ti kažem. Kad su malo tehnološki popravili, kad su dodali skupu produkciju na džibera, na mrtvog jazavca su ozvučili mrtvog jazavca i prave drevnu muziku. Kupili su ono razblaženu kameru i skinuli saturaciju. Da, oprali su okarinu i stavili je na mikrofon, jebi ga, i zasvirali. Uzeli su kameru, pa su malo spustili boje i razblažili to sve. Pa kažem ti, dodali su pravost, dodali su badnjak na snak. Uneli su badnjak u studiju. Unak je badnjak u studiju. Sad smo shvatili. To je to. Tražili smo pravu reč. I ne možemo da se oporavimo od badnjaka, oni na nebu ni na zemlji. Ja imam ovako, imam Seku Aleksić koja je postala bolji čovjek od kad je majka. Ukupni prihodi, ja sam zato loš čovjek jer nisam majka. Ja puno para su zaradili, samo ti kažem, njihova imperija je ozbiljna. Da, kad su kupili Tanljug. Maca okupio pole strade za godišnicu braka, pevali mu ceca, saša, tanja, vzika, pika, žeka, meka. Marija podnela krivičnu prijavu protiv Zole. Marija Kulić, majka trudne Miljane, podnela je prijavu protiv Lazara Colića. I ti ljudi, čovječe, nekim ljudima život tamo protiče. Ono je potpuno nevjerovatno. Što ono već treće dete daje Željku Mitroviću. Znači, potpuno je ludilo. To je nevjerovatno. Možeš to nešto? Jako je bre siromašan djecet ovih dana. Aj bre, vi djecetari nešto mrdajte. Idite na aerodrom, nešto radite. Mrdajte se nešto, putujte, nosite, vucite neke kofere, jebote. Nema ništa se čita u djecetu. Ja sam pitam nešto. Ja sam malo glup. P. Didi i Puff Daddy nisu iste osobe. To je jedno te isto. To su isti osobe. Sean Combs mu je valjda pravo ime. Čekaj, sad će mene... Zašto piše P. Didi kad ja znam za Puff Daddy? Ali ja se čekaj, tako se čitalo se P. Didi. Evo, čekaj. Ja se izvinjam, moram da... Ja se stvarno ne znam. Sean Didi Combs je... Da, Sean Combs je Puff Daddy i P. Didi.
Isti, dobro. Zašto ima dva i na? A jebi ga kad jebe dečak i onda Puff Daddy, kad jebe devojčicu, onda P. Diddy. Da. A kad ih prodaje... A kad ih prodaje, onda Sean Combs. Da, onda Sean Combs. Sean Combs, da, da. Jezivo, jezivo. Jebi ga. Ali ta, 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 djuka. Ja, ja kad sam ga prvi put vidio, sam bio u fazonu. Pregledajte mu kompjuter. A sad nemoj, onda si znao da je nat... Da, ovaj. E, posle Rkele. Jebote, posle znao što su oni nacisti, od 78. zove si znao, nije niko znao. Pa facu kakav je ono, bre. Ono, pa jebi ga, to je naknadna pamet. Kako se zove onaj film jebote, gde je ovaj... Kako odvratan tu ovaj... Ja, ma, William Defoe ima facu kod je u sadu prospalio 20 rodece, pa je bi ga nije. Da, mislim, naš, jel mu je trebalo, nemoj... Jel mu je trebalo osvjetljenje da pretače rakiju? Pa, mislim, naš, ono, nije, nije uvek tako. Ti znaš, ja čovjek koji češće polazi, vatam tu priču. Čudi, čudi me da ti nisi da, ovo lovio. Pa ja, ja, ja sam žrtva... Za, nisi ne znao kako izlazi do skoro priča. Ja sam žrtva Zagorkinog prepoznavanja, da, da. Ovaj, kako se zove, predsjednika generalnog, generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Notorious P.I.G. Da, je Notorious P.I.G. E, da kažem nešto jako važno, slušaj. Patreon.com kroz Daško i Mlađe. Zatim imate, kada odete na naš sajt, imate ono belo dugme, piše podrži Daško i Mlađe, tu kliknite pa nas podržite. Znači, ovaj gospodin i drug, pre, pre svega i tovariš i mister, kako puta mene i ja, živimo od toga jedino. Mi smo džins generacije. Mi smo svi džins generacije, nama je naša jedina nada, vaša donacija. Da mi kupili džins. Mi smo svi džins generacije i treba nam vaša donacija, tako da molim vas tamo nešto sredite, vidite. Kad idete da plaćate račune, tako bacite je. Nešto i nama od kusura. Tako i, je. O, i hvala vam, čujemo se u ponedeljak. Neću žvaku, hoću da uplatim Dašku i Mlađi. Tako je, kaže, neću, ne, umesto kutije cigare, vi tako. Tako aj, je. Popušte nam, mogu sto kutije cigara. Aj, zdravo. Tekst čitali Mladen Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.